Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agelast podcast. Pre svega želim da se zahvalim svima koji nas podržavaju mesečnim pretplatama preko Patreona. Ukoliko želite da nas podržite na taj način, link se nalazi u opisu ove epizode i svake druge epizode, naravno, bez obzira na platformu gde nas slušate, da li je audio ili video. Također želim se zahvalim svima koji nas podržavaju jednokratnim donacijama preko PayPala. Ukoliko želite da nas podržite na taj način ili možda kriptovalutama, linkovi se nalaze u opisu epizode, naravno. I naravno želimo se zahvalimo našim sponzorima koji su tu sa nama sve vreme. Želimo se zahvalimo našim prijateljima iz Red Bulla, hvala na podršci koju nam pružate sve vreme. Želimo se zahvalimo sajtu za kućnu dostavu, u pitanju je Volt, kao što veoma dobro znate. Iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta i iskoristite popuste koje dobijete na prve tri porudžbine, tri puta po 200 dinara, dakle 600 dinara popusta na prve tri porudžbine. I naravno želimo se zahvalimo kompaniji Quantox Technology, u pitanju je naša kompanija koja funkcioniše u više zemalja sveta, bave se dizajnom web i mobilnih aplikacija. Ukoliko želite saznati nešto više o njima, link se nalazi takođe u opisu epizode. To je bilo to što se tiče servisnih informacija, a sada da pređemo na mog današnjeg gosta koji se javlja iz Oxforda. U pitanju je Vlatko Vedral. On je zapravo kvantni fizičar i možda naš najpoznatiji kvantni fizičar. Rođen je u Beogradu 71. godine, britanski fizičar srpskog porekla, trenutno je profesor fizike na Univerzitetu u Oxfordu i Centru za kvantne tehnologije Nacionalnog univerziteta u Singapuru. Do 2012. godine objavio je preko 200 istraživačkih radova vezanih za kvantnu mehaniku i kvantne informacije, radio je kao profesor u Leedsu, a povremeno je predavao u Beču, Singapuru i Kanadu. Autor je nekoliko knjiga od kojih je najpoznatija Dekodiranje stvarnosti, Univerzum kao kvantna informacija, i završio je matematičku gimnaziju u Beogradu, a nakon toga diplomirao i doktorirao na Imperialnom koleđu u Londonu 1998. godine. Najzad posle toliko traženja i toliko dogovaranja uspeli smo da se okupimo pred sam kraj 2021. godine. Vlatko, zdravo, drago mi je da smo najzad uspjeli da se nađemo i da snimimo ovaj razgovor. Zdravo Galebe, meni je isto vrlo drago da smo se mi nekako povezali i drago mi je što ćemo da pričamo o kvantnoj fizici malo i na neke druge teme. Tako je, da. Pre svega o tebi. Znaš, ja bih volio da počnemo od tebe i od tvoje biografije, od tvog životnog puta, negde da uputimo ljude u to, zato što mi je strašno zanimljivo bilo jer sam ja za tebe saznao u nekoliko navrata. Naletao sam naravno 2010. godine na tvoju knjigu Dekodiranje stvarnosti, Decoding Reality, i volio bih da govorimo o njoj, pošto je veoma zanimljiv koncept te knjige i veoma zanimljiv koncept kvantne mehanike u njenom širem filozofskom pitanju ustrojstva sveta, ali onda naravno prošlo je mnogo godina od tada, pa potom je sledeći put bilo zahvaljujući LP2, jer ti sa njima sarađuješ na projektu kvantne muzike, o kojoj također možemo da kažemo reč dve u međuvremenu, i zahvaljujući njima sam uspeo i da stupim u kontakt najzad za tobom, jer video sam nekoliko tvojih intervjua sa strane, ali niko nije imao nažalost kontakt, niti sam uspeo da dođem do tebe, i evo, najzad sam tu, a nisam te našao na društvenim mrežama, moram da priznam. Tako je, ja nekako sam staromodan, valjda, old school, ili tako što kažu. Da. Nemam Facebook, nemam Twitter, što je vrlo interesantno u stvari, zato što čak i dosta mojih kolega šalje te komentare preko Twittera, ili tako? Dakle, sad je pitanje kako ja na to da odgovorim ukoliko ja nisam povezan, ili tako? Onda uvek moram da napišem neki formalni rad kao odgovor. Da, dakle, tako je to. Da, dobro, dobro. E, sad reci mi, ti si rođen u Beogradu, tako? Jeste, u Beogradu, da. Dakle, uvek kažem između dva stadiona, tako, Partizan i Crvena zvezda. Tu su ovi soliteri Ljutice Bogdana. Da. I tu sam, rodio sam se u bolnici koja je bila u Starog narodnog fronta, tako, preko puta matematičke, ali da, stanovao sam u Ljutice Bogdana. Da, i ja sam rođen u Narodnog fronta, mislim, u to vreme većina Beograđana, pretpostavljam, je rođena tamo, i nije samo matematička gimnazija, nego i elektrotehnička škola Nikola Tesla. Jeste, i to, da. U kom trenutku ti odlaziš zapravo iz Srbije?
To je bilo 91. Dakle, ja sam zadnja, to je isto interesantno, verovatno, da sam ja zadnja generacija JNA bio, je li tako? Aha, dakle, i služio si vojsku. Tačno, da. Dakle, ja sam bio septembarac. To je septembar u vrlo interesantnom vremenu, je li tako? Da. 90. Tad sam završio matematičku, je li tako? I onda sam automatski otišao u školu rezervnih oficira. Dakle, ja sam u principu čak i dobio čin na kraju toga. To je bio moj prvi posao, u stvari. To je vrlo interesantno. Prvi posao? Šta si radio? Prvi posao, ja mislim da je zadnjih mjesec dana nas su držali duže u to vreme, pošto je bila urgentna situacija tada. I pošto su nas držali malo drže, u principu su nam platili to. Kao deo rada, ali tako. Ja sam dobio prvu platu, ja mislim, u septembru 91. Tako nešto, ili avgustu, ne mogu se setim. Da, pazi, to je bilo veoma zeznuto vreme da budeš u vojci. Vrlo zeznuto vreme. Bilo je vrlo interesantno. Ja mislim da je to iskustvo koje je vrlo bitno. Mislim, to je, u većini slučajeva su to negativna iskustva, naravno. Da. Ali te nešto uči o životu, ja mislim, na kraju krajeva. Učite o ljudima isto. I ja mislim da to bilo vrlo interesantno, ali je bilo dosta zeznuto, što ti kažeš, stvarno bilo zeznuto. Da, znači ti si u suštini otišao iz Srbije zbog ratnog stanja, zbog krize, tu je zbog bio, opasnosti. Tu je bio sticaj okolnosti, u stvari. To je vrlo isto interesantan deo priče. Dakle, ja mislim da tu niko u stvari nije ni naslućivao šta će stvarno se desi. Dakle, ako ti pričaš i se... Dakle, ja sam bio prvo mlađi vodnik, jel tako, u vojsci, a posle sam čak i dobio čin potporučnika posle toga. Dakle, bio sam i promovisan. Valjda u to tih ekstra mjesec dana što sam uradio, jel tako? Međutim, šta se desilo posle toga je moja rođaka koja je živjela u Londonu, ja mislim da je ona otišla u London nekih 70-ih ili 80-ih možda. Ona je imala venčanje na koje mene pozvala kao svedoka. Ona je rekla, zašto ne dođeš ovde malo da se odmoriš posle vojske na mjesec dva? I bukvalno je tako bilo. I rekla, dođi da budeš moj svedok na venčanju, da vidiš malo London, i to je to bilo. Dakle, u principu, moj put nikakve veze stvarno i nije imao nekako sa našom situacijom, nego se slučajno dogodilo da se nešto dešavalo u porodici. Ja sam uvek hteo London da posetim. Stvarno me zanimalo da vidim Englesku. Da, ali znaš, to je veliki broj, ne sad veliki broj, preterujem ja, ali znam dosta ljudi tvojih vršnjaka baš u tom periodu koji su zapravo otišli nekim povodom u inostranstvo i koja se desila situacija, koja se desila, samo se nisu vratili u suštini. Tako je, ja mislim da je to vrlo slična priča, da se nekako to sve toliko brzo odvilo u sljedećih 3-4 mjeseca, kad sam ja stigao u London. Dakle, ja sam, pazi, to nekako nama zvuči potpuno neverovatno sa ovog sadašnjeg stanovišta, ali sam ja prešao granicu bez ikakve vize. Dakle, to je bio ti zadnji dani dok se nije desio neki embargo ili neko zatvaranje granice. Dakle, ja sam bukvalno imao onaj naš stari jugoslovenski pasoš, pojavio se na engleskoj granici, i to je to bilo. Pustili me. To zvuči kao naučna fantastika danas. Bukvalno je naučna fantastika. Dakle, bilo je bolje nego što je sada, verovatno. Kako se sada putuje? Još uvijek nije tako, da. Ne, sada se još gore putuje zbog COVID-a, to je tek... Da ne pričamo o tome, tačno, da. Inače bi verovatno nas dvojice sedeli kod tebe tamo. Ne bi bilo ovako. Pazi, znaš šta, ja planiram da uradim barem dve epizode sa tobom. Tako da, dogovorili smo se da će nam druga biti sa tvojim prijateljem akustičarem, ali tome ćemo već... Možemo i tome da popričamo. Stići će nam razgovor u jednoj tački do toga, tako isto, je, pa će saznati ljudi zbog čega to kažem i na što sam mislio. Ali između ostalog, znaš, situacija je sada takva da, mislim, znaš sam kako je bilo posle 92. treća, pa kad su došle sankcije, to ono čekanje ispred ambasada i to maltretiranje sve dok Srbija kasnije posle Jugoslavije, dakle, nije došla na tu šengensku listu čuvenu.
Da. Ali i tada je čak bilo, znaš, kao za neke zemlje ti ne treba viza, za neke zemlje ti treba viza, kao i danas između ostalog. Ali recimo britanska viza je ono posebno teška za dobijanje i čak postoje neke ambasade koje kao moraš da prođeš kroz protokol za dobijanje vize, osim ukoliko nemaš važeću britansku vizu, jer ako imaš važeću britansku vizu u svom pasošu, onda ti ne treba viza. Da. Razumeš, zato što onda oni znaju da su te Britanci proverili ono do kraja i ako su te oni pustili, ono, siguran si i kao safe si da dođeš i kod nas. Da, neverovatno je. Ja mislim da sam ja to prvi put iskusio nekako kad sam prijatelje zvao da me posete, ili tako, onda sam morao da pišem ta pisma gde ih ja pozivam ovde da garantujem razne stvari, skoro da pokazujem račun iz banke, da imam dovoljno para u principu da dođu ovde kod mene. Da, pooštrilo se to, da. Da, to se drastično pooštrilo i radikalno se pooštrilo zapravo nakon terorističkih napada u Sjedinjenim Američkim Državama 11. septembra. Da, da. Tada je zapravo, to je bila tačka prekretnica kada je cela ta bezbednost pooštrena svim razvijenim zapadnim zemljama, prevashodno Velikoj Britaniji i Americi. Ja se uvek sećam tog dana, zato što, znaš šta je tu isto interesantno, ja sad neću nekako da napravimo veliku digresiju, ali ja sam bio u Kini kad se to desilo. Dakle, i imao sam sreću da sam leteo bukvalno kad se to dešavalo. Ja mislim da su svi ostali letovi posle ili bili potpuno otkazani ili odloženi. Dakle, imao sam neku sreću da sam uspeo da se vratim nazad u Englesku pre nego što se sve to zatvorilo u principu. Ali ja mislim posle toga je to postalo mnogo gadnije, ti letovi i sve. Da, to se vremenom zaoštrilo. Jeste. Koliko hoćeš, znaš. U svakom slučaju, Da, koliko često si ti zapravo dolazio od tog... Pa nisam mnogo dolazio uopšte, dakle tu sam više su dolazili ljudi da me posete 90-ih, ja sam onda 2000 i neke došao, ja mislim. Prvi put. U principu put. Ja mislim kad se situacija već popravila. Aha, da. Dakle, to je tako bilo, dakle, cijele 90-te sam ja u principu proveo u Londonu i kraj 90-ih u Oxfordu sam, već sam bio ovde u Oxfordu. Da. I onda tamo, znači, skoro 10 godina sigurno pre nego što si došao prvi put za Srbiju. Tako je bilo, da, najmanje, tako nešto. Najmanje 10 godina. Tako je, da. I od tada, koliko često dolaziš ovde? Pa pazi, bilo je perioda, recimo, kad se toliko stvari dešavalo da sam nekako dolazio i češće. Mm-hmm. Dakle, ovaj projekat što si pomenuo o kvantnoj muzici, ja mislim su tu bile par konferencija. Tako da je bilo i godina kad sam ja dolazio 4-5 puta, ono, svakih par meseci se nekako desi nešto. Ali ja mislim u proseku ne više od 1-2 puta, ali tako? Tako je nešto. Ne više od 1-2 puta godišnje. To tako, ja mislim da je tako. To je frekvencija, da. Da. Kako bismo mogli da počnemo priču o kvantnoj fizici, o tvom putovanju kroz kvantnu fiziku, zapravo da bismo stigli do onoga što ti danas radiš i tvom značajnom mestu na međunarodnom skupu kvantnih fizičara na neki način, dakle međunarodnoj zajednici, bolje rečeno, kvantnih fizičara. Kada i kako počinje tvoje interesovanje zapravo za fiziku? Mislim, išao si u matematičku gimnaziju, pa negde su ti prirodne nauke verovatno bile bliske. Da, ja mislim da, verovatno je to teško setiti se tačno kad je to krenulo. Pazi, šta je tu vrlo meni uvek bilo interesantno je da, iako sam ja išao u matematičku gimnaziju, dakle mi smo u principu slušali mnogo više o matematici, jel tako, imali smo nekih 15 sati matematike, verovatno nedeljno, mene je nekako uvek više zanimala fizika. Možda čak i kraj osnovne škole je već to krenulo malo. E sad, šta je tu bila najveća transformacija, ja mislim, je bila jedna profanka koja se zvala Bojana Nikšić. Dakle, Bojana je, ja mislim da je ona bila na univerzitetu profesor isto. Dakle, u matematičkoj su nam dolazili profesori sa univerziteta da nam drže neke predmete. I šta je meni, to je jedna godina, ja mislim, ona je samo bukvalno bila tu jednu godinu i to je mene oduševilo. Dakle, ja sam tu shvatio, ja mislim, jednu stvar koja me i sada iznenadi kad razmišljam o tome,
a to je veza između mikrofizike, dakle fizika koja se primenjuje na male čestice. Dakle, mi pričamo o atomima, ali tako, o molekulima, o česticama svetlosti, o fotonima. Veza između mikrofizike i makrofizike. To je meni uvek bilo interesantno, zato što šta je ona uradila nama, i to je bilo negde na početku te godine, ja mislim da me to najviše impresioniralo u stvari. Šta je ona uradila je, pokazala je da možemo da izvedemo neke zakone makrofizike, dakle u velikom svetu ovome, tako što počinjemo od mikrofizike. Dakle, primenimo Njutnove zakone na mikrofiziku, na atome, i onda kad izračunamo to na nekoj velikoj grupi atoma, mi ćemo da dobijemo neke makrozakone, kako se oni ponašaju. I to je meni bilo neverovatno da mi možemo da počnemo od tog atomskog sveta, a da možemo da donesemo neke zaključke o nekom makrosvetu, je li tako, recimo o termodinamici. Dakle, da. Možemo da govorimo o pritisku u nekoj sobi, o temperaturi i takvim stvarima, i može sve da se svede na atome. To je meni bilo neverovatno da ta veza može da se napravi. I u tom smislu sam ja krenuo već da razmišljam na način zašto ceo kosmos ne može da se objasni na taj način. Dakle, krenemo od tih mikrozakona atoma. Da li mi možemo stvarno da objasnimo sve fenomene u univerzumu? Da. Sad to nas dovodi do prvog negde pitanja koje je u sferi fizike, a odlazi malo od tvoje biografije, jer tek treba da pričamo o tvom periodu boravka, jel te, u Londonu, da. I školovanja na Oxfordu i posle rada tamo i užeg interesovanja, stručnog interesovanja, dakle stručnog usmeravanja, to jest u okviru kvantne fizike, ali sad ta mikrofizika, zapravo govoriš o kvantnoj fizici, jel tako? Tako je. Pretpostavljam da je to pitanje na koje još uvijek ne postoji odgovor, ali me zanima gde se trenutno nalazi nauka sa time, gde prestaje ta kvantna fizika, ako kažeš mikrofizika, i počinje makrofizika. Tako je. Gde se nalazi tačna granica? To je u stvari ključno pitanje u mom istraživačkom radu, je li tako? Dakle, pitanje je čak i malo drugačije, da li postoji granica uopšte? A ako postoji granica, onda gde se nalazi, je li tako? Dakle, koji se objekti, koliko objekat mora da bude veliki, recimo, i na kojoj temperaturi da bude, na pritisku, kako da se ponaša da bi bio potpuno klasičan, da možemo potpuno da ga opišemo klasičnom fizikom, što su u principu Njutnovi zakoni, je li tako? Da. E sada, mi nemamo tu granicu. Dakle, čime se bavi eksperimentalna fizika je, bukvalno je ideja da uzimaš veće i veće objekte i da pokušavaš da ih staviš u ta kvantna stanja i da vidiš koliko ta stanja mogu da traju u stvari. Dakle, glavno to stanje je ta superpozicija gde se objekat nalazi na dva mesta u isto vreme. E, to je to. E sad, sad naravno neko će da kaže, pa čekaj, koliki su ti molekuli, koliko su oni veliki, i gde je ta granica sada eksperimentalna? I pazi, oni su dosta mali. Dakle, mi se još uvek bavimo molekulima koje su mnogo manji od živih, najmanjeg živog sistema. Dakle, čak i virusi, recimo, koji možemo da debatujemo da li su oni živi ili ne, ali čak su i virusi mnogo veći od tih masa kojima se mi bavimo u kvantnim eksperimentima. Dakle, još uvek ti nekako možeš da imaš tu hipotezu da se kvantna fizika narušava čak i na nivou života. Dakle, i najjednostavniji živi organizam je moguće da narušava kvantnu fiziku i da je tu sve klasično u principu. Da. Koje su najveće razlike zapravo pored superpozicije između kvantne fizike i klasične fizike, i šta je to gde se zapravo klasična fizika raspada, odnosno njeni zakoni u odnosu na kvantnu fiziku? To je sad isto to ključno pitanje, i ja mislim da je to nekako Schrödinger, je li tako, Schrödingerova mačka čuvena. Da. To je Schrödinger, i dakle u principu svi ti eksperimenti kojima se i ja bavim su neka vrsta verzije Schrödingerove mačke. Naravno, ajde samo opiši zapravo eksperiment Schrödingerove mačke za one koji ne znaju o čemu se radi i zašto je to važno. Da. To je vrlo bitno. Da razumemo princip.
E to, to ćemo odmah sada, zato što je, ja mislim, to vrlo bitno, jer dovodi do sljedećeg fenomena, a fenomen se zove entanglement, je li tako? Dakle, to su ta zaprepletena, isprepletena, zamršena stanja, je li tako? Da. Kvantnih čestica. E šta je sad tu Schrödinger zaključio? I to je taj eksperiment koji ću ja malo da opišem. Dakle, Schrödinger je rekao sljedeću stvar. Ako se neka čestica kvantna nalazi na dva mesta u isto vreme, a mi hoćemo da interagujemo sa tom česticom, da vidimo da li se stvarno nalazi na jednom od tih mesta ili na dva, na drugom od tih mesta. Dakle, to je neka vrsta kvantnog merenja. Mi kad napravimo merenje, mi ćemo uvek da vidimo česticu ili na jednom mestu ili na drugom mestu, ali nikad nećemo da je vidimo na dva mesta u isto vreme, je li tako? E sada, šta je Schrödinger rekao, i to je vrlo interesantno, zato što ja mislim da je taj pogled u stvari ispravan. To je najispravniji pogled na kvantnu mehaniku sada, po našim eksperimentima. Šta je Schrödinger rekao, je sljedeće. On je rekao, nije tačno da ćeš ti da vidiš ili jednu poziciju ili drugu. Dakle, u njegovom slučaju je to bila mačka koja je ili živa ili mrtva. Dakle, on je malo čak i zakomplikovao taj cijel eksperiment koji mi ne moramo da zakomplikujemo. On je rekao, zamisli da je atom na dva mesta i zamisli da ako se nalazi na jednom mestu, da interaguje sa nekom bocom koja koristi otrov neki, a ako je na drugom mestu, nikakva se interakcija ne dešava. Dakle, on kaže, superpozicija kvantna nam govori da postoje dva sveta. Postoji jedan svet gde se taj otrov raširio po celoj toj prostoriji i mačka naravno je udahnula taj otrov i umire, a postoji taj drugi svet u isto vreme gde se ništa od toga nije desilo. Dakle, taj otrov je i dalje u boci, mačka je živa i nema nikakvih problema. I on je sad rekao, šta je interesantno je da nam kvantna, ako se primene stvarno te jednačine kvantne mehanike na ovaj eksperiment, onda moramo da zaključimo da postoje dva sveta, jedan u kome je ta mačka živa i drugi u kome je ta mačka mrtva. I sad naravno, šta mene zanima i šta je tu stvarno najinteresantnije, šta se desi kad ljudsko biće, kada neki fizičar sad pogleda tu situaciju. I Schrödinger bi rekao odmah da se stvara to zamršeno stanje između fizičara i mačke i otrova i tog atoma. Dakle, postoji jedan taj svemir, jedna varijanta, čak i ne znamo kako to da zovemo najbolje, postoji jedan prostor u kome se nalazi i otrov i ta mrtva mačka i mi vidimo tu mrtvu mačku, a u isto vreme postoji paralelni svet drugi u kojem se ništa od toga nije desilo. Dakle, Schrödinger je zaključio da ta superpozicija je kao neka vrsta virusa, kao zaraza. Dakle, kad god pogledaš superpoziciju, ti moraš sam da postaneš deo te superpozicije. I ja mislim kad je on prvo pisao o tome da je on mislio da je to apsurdno, da je to neverovatno, on bi verovatno rekao to je nemoguće, stvarno mi nikad ne vidimo i žive i mrtve mačke i sve to ostalo zvuči neverovatno. Međutim, što smo vi više sad radili te eksperimente, ja mislim da mi dolazimo sve više i više do tog zaključka da to možda i jeste moguće, da je to tako. Šta to onda govori o svetu u kojem mi živimo danas? Da, dakle, to je sad pitanje, ja mislim da nam to govori ako je stvarno ceo kosmos, ako se sastoji od tih paralelnih svetova. I u principu, lep način da se razmišlja o tome je da je svaki od tih svetova je klasičan. Dakle, ti čak možeš da kažeš u svakom od tih svetova se nešto definitivno desilo. Ili je mačka živa, ili je mačka mrtva, ili je atom u jednom stanju, ili je atom u drugom stanju, ili si ti video jednu stvar, ili si video drugu stvar, ali nisi ništa video u isto vreme. Ipak oni svi postoje u toj kvantnoj superpoziciji, u tom kvantnom zamršenom stanju. Dakle, ako je tačan ovaj pogled na ceo kosmos, ako stvarno može kvantna fizika da se primeni, je li tako, na ceo kosmos, onda u principu ne postoji klasičan svet. Klasičan svet je neka vrsta aproksimacije, ali sve je to kvantno u stvari. Znači, to znači da onda
mi zapravo, za nas je klasičan svet samo onaj u kojem se mi u ovom trenutku, u ovom stanju, u ovoj verziji tako doživljavamo, je. Identifikujemo i onda su ovi svi drugi u odnosu na nas, ali u kontekstu celine tih svetova nijedan se ne razlikuje, svi su zapravo ravnopravno isti na neki tako način. Tako je, svi da. Su potpuno ravnopravno isti i ako te neko pita, pa čekaj, koji je svet stvarniji? Valjda se meni ovaj ovde moj svet osjeća kao da je malo više stvarniji od onih drugih. Ja mislim da je odgovor da su oni isti. Tako da. Se i tvoja kopija osjeća u da. Onom drugom svetu. To onda znači da je takve eksperimente u suštini nemoguće i meriti. Zato što ti iz svoje pozicije svoga sveta možeš da vidiš samo jedan rezultat. E, to je odlično. To što si sad rekao je odlično. U stvari, većina mojih studenata koji se bave, koji su doktoranti, jel tako, bave se istraživanjem, se bukvalno pitaju to pitanje. Dakle, ti kad si jednom se priključio toj super poziciji, kad si ti jednom pogledao tu mačku, da li je mrtva, da li je živa, i kad si ti jednom video recimo jednu od te dve opcije, dakle recimo živa je mačka, ti onda ne možeš da se prebaciš u taj drugi svet. Dakle, ti si sve ostale svetove isključio, iako postoje kopije tvoje u drugim svetovima, ti nemaš nikakav dodir, ne možeš ti to da uradiš, ali može neko drugi koji se nalazi izvan te superpozicije. To je sad interesantna stvar. To stvarno kako zvuči kao naučna fantastika sad. Da, ali sad pravo pitanje, kako se naći izvan te pozicije? I ko je to, ako je šta uopšte znači ko u tom kontekstu, ko može da posmatra superpozicije, da kažemo, pod znacima navoda sa distance. E, to, pazi, to je sad skoro opisujemo jedan od mojih radova, u stvari. To se meni jako sviđa što me ti pitaš baš ova pitanja. Ja mislim da je to najinteresantnije baviti se bukvalno ovakvim. Sad, da li ćemo mi moći taj eksperiment da izvedemo u sljedećih 10-20 godina, ja nisam siguran. Ali, pazi, moj rad se zove posmatranje posmatrača. Observing the observer, jel tako? Dakle, ko posmatra posmatrača, jel tako? To je sad ključno pitanje tu. I šta je bitno je da, naravno, što kažem, to je neka vrsta naučne fantastike u ovom momentu, zato što bi to bio vrlo, vrlo težak i komplikovan eksperiment, pazi. Ali morao bi neko da kontroliše nekako tvoju svest i tvoje akcije. Dakle, zamisli da si ti kao ta mačka isto deo tog eksperimenta, a da postoji neki eksperimentalni fizičar izvan cele te sobe koji može da kontroliše i atom, i mačku, i samoga tebe. Dakle, ta osoba zna da si ti u određenom momentu napravio to posmatranje i ti si video jednu od tih opcija. Ali što se tiče kvantne mehanike, što se tiče tog eksperimentalnog fizičara koji je izvan te prostorije, ti i dalje postojiš u superpoziciji, ti si i dalje u tom zamršenom stanju. Dakle, ta osoba zna da postoji taj jedan svet u kojem si ti video jedno stanje mačke i taj drugi svet u kome si video to drugo stanje. E sad, šta taj fizičar mora da bude veštar da izvede je u stvari da ujedini te dve opcije. Dakle, postoji način, dakle, naše kvantne tehnologije i kvantni kompjuteri se baš i zasnivaju na ovom principu da se ti svetovi koji se prvo razdvoje, je li tako, u tom prvom delu eksperimenta, sad moraju da se ujedine u jedan isti svet. I to ne možeš da uradiš ako si deo tih svetova, ali možeš da uradiš ako si izvan svih tih svetova. Da, dakle, sad pravo pitanje je zapravo kako bi takav jedan eksperiment izgledao. E to, da. Znaš, kako izgleda eksperiment u kojem postoji posmatrač van svetova i ono što je vrlo zanimljivo jeste što ta dva sveta onda imaju dva nivoa eksperimenta. Jeste. Jedan jeste odlazak, dakle, u te svetove, a drugi je zapravo da li hod unazad ili zapravo spajanje njih. To je to. To si bukvalno odlično opisao. Čak i ta interferencija, to mi zovemo kvantna interferencija, je li tako?
je taj stručan termin. Dakle, ti se bukvalno vraćaš nazad u principu, sa te dve opcije se vraćaš u jednu opciju, ti hoćeš da ih ujediniš. I to je ključno, da bi mi ikakvu prednost dobili iz tih kvantnih kompjutera, mi moramo da možemo nekako da ih ujedinimo na kraju. Naravno, kad mi pričamo o par atoma ili par molekula ili tih manjih objekata, onda je to manje više lako uraditi. Mi smo uradili sve te eksperimente sa fotonima isto, ali sad mi pričamo o većim objektima, o mačkama, o živim bićima, o ljudskim bićima, je li tako? Da. To zvuči vrlo komplikovano. Dakle, mi čak i nismo sigurni kako to da izvedemo uopšte. Možda bi čak prvo morali da razumemo našu percepciju, kako funkcioniše naša svest, gde se to odigrava u našem mozgu, je li tako? I onda neke vrste interakcije da napravimo sa tim. Ali šta je tu meni vrlo interesantno je sledeća stvar. Ti se nalaziš recimo u jednom svetu i vidiš tu mrtvu mačku. Ali ako sam ja izvan te prostorije, ja u sledećem sekundu mogu tebe da ujedinim i da se ti vratiš u svet gde je mačka živa. Pazi, to je ta naučna fantastika. To zvuči neverovatno. Dakle, čak i merenje koje si ti izvršio, ali koje nisi video, dakle, ti si video mrtvu mačku, a ne živu mačku. Mm. Ja tom interferencijom mogu da te vratim nazad da ti vidiš ovo drugo merenje u stvari koje se desilo. Što je neverovatno. Sad, šta je tu isto bitno je da bi ja morao potpuno da obrišem celu memoriju u tvom mozgu. Zato što ukoliko bi ikakav trag ostao toga da ti možeš da se setiš da si video mrtvu mačku ili živu mačku, to bi potpuno narušilo ovaj eksperiment. Se zove dekoherencija, decoherence. Dakle, ukoliko ti imaš neke druge fizičke objekte, može bilo šta da bude, koji nekako nauče to stanje. Dakle, da li je to tvoja memorija, da li su to neki drugi atomi koji nekako stvore isto to zamršeno stanje i nauče da li si ti u jednom stanju ili drugom, to u principu bi nama narušio ovaj eksperiment. Mi ne bi mogli da izvedemo tu interferenciju. Dakle, ti bi se nekako vratio nazad, što ti kažeš, u jedan svet i mačka bi bila živa kao na početku tog eksperimenta, ali ti ne bi znao, ti se ne bi sećao da si bio u toj super poziciji pre. Znači, hoćeš da kažeš da je saznavanje o stanju zapravo učenje stanja, odnosno da ti saznavajući o stanju se adaptiraš na stanje i ukoliko si se adaptirao na stanje ne možeš da budeš u drugom stanju. Tako je. Nego ti da bi eliminisao adaptaciju moraš da eliminišeš znanje. Tako je. I zbog što toga, kao brisanje memorije. Tačno to. Moraš da obrišeš sve to znanje. I zato ja kažem da to može da bude vrlo komplikovano. Zato što mi ne znamo kako naša svest funkcioniše i kako to naš mozak u stvari radi. Da li se on ponaša kao kompjuter? Da li tu postoji neka, kako se zove, CPU, Central Processing Unit, ili tako? Da li možemo mi da interagujemo sa tim i da vratimo sve nazad? To su sve, ja mislim, otvorena pitanja u istraživanju. Definitivno, da. Sir Roger Penrose, čini mi se, on se bavio baš pitanjem ono svesti ljudskog bića i kao šta svest zapravo jeste. Tako je. I pazi, mi često diskutujemo te stvari. Dakle, u jednom momentu smo čak i hteli zajedno studenta jednog da imamo, da mentorišemo, bukvalno da se bavi nekim tim eksperimentima. Naravno, to su i dalje eksperimenti sa nekim komplikovanim biološkim molekulima. Tako. Dakle, još uvijek nismo došli na taj nivo svesti, ali ja mislim da njegove te spekulacije su bukvalno na tu temu da naša svest narušava kvantne superpozicije. Dakle, on ima neku teoriju gde se tu Penrose. Ima svoju teoriju gde i gravitacija igra neku ulogu da kolapsira to kvantno stanje, da naruši kvantno stanje superpozicije i da se na kraju ipak vidi jedna alternativa ili druga, ali ne u isto vreme.
šta je onda potrebno raditi i kako bi taj eksperiment izgledao da ne narušimo tu poziciju. E, to, znači... to je, bukvalno sad idemo kroz moj rad, pazi, ovo se meni jako sviđa, jer ja sam o tome dosta pisao, dakle, šta bi moralo da se uradi? Dakle, ako se vratimo na ovaj eksperiment Schrödingerove mačke, dakle, dobro, razlog zašto ja pričam da je to bolje uraditi sa ljudskim bićem je zato što su ljudska bića jedine druge životinje s kojima mi možemo da komuniciramo, ali tako? Dakle, mi u principu ne možemo da razumemo mačke i neke druge životinje, bar ne možemo, možda sa nekim majmunima, neki više svesti, jel tako, tu postoji verovatno. Sa nekim primatima, da. Šta bi ti morao da uradiš je bukvalno da staviš taj jedan atom u dva stanja u isto vreme, mm-hmm, i onda da staviš nekog svog kolegu u taj eksperiment direktno, dakle nema nikakve potrebe da se stavi mačka, i bukvalno taj kolega koji se nalazi u toj prostoriji izvrši eksperiment i vidi da li se atom nalazi u jednom stanju ili drugom stanju. E sada, šta nama to govori? Ako se ti nalaziš izvan tog eksperimenta, ti u principu znaš da se tvoj kolega nalazi u oba ova stanja, i u jednom, aha, i u drugom. Sad, kako ti to da potvrdiš? Sad je tu pitanje, kako da potvrdiš, a da se ne desi nešto, neko učenje koje će to posle da naruši. To je sad ključno pitanje. I ideja je sledeća. Ti njemu napišeš na papiriću sledeće pitanje. Da li ti vidiš definitivno stanje tog atoma? Dakle, vidiš kako ga pitaš pitanje. Vrlo je bitno kako ga pitaš. Ako ga pitaš koje ti stanje atoma vidiš, da li se nalazi u jednom položaju ili drugom, onda kad ti budeš pogledao taj papirić, i ti ćeš da znaš, i ti ćeš da se uključiš u tu super poziciju. Ali ja neću to da uradim. Dakle, ja hoću da taj fizičar izvan sobe ostane izvan sobe, ne uključuje se u super poziciju. Dakle, ti njega pitaš da li ti vidiš definitivno jedno stanje atoma ili drugo. Mm-hmm. I ako se on nalazi u tom jednom svetu, on će da kaže da, ja vidim da se atom nalazi u jednom stanju, neće da ti kaže da li je levo ili desno, samo će da kaže nalazi se u jednom od ta dva stanja. A u drugom tom svetu isto će to da odgovori, pošto ga vidi u ovom drugom stanju, on će da kaže da, definitivno vidim jedno od ta dva stanja. I ti sad imaš taj papirić koji čuvaš za kraj eksperimenta. Dakle, sledeći deo eksperimenta ti vratiš sve nazad u jedan svet, mm-hmm, i naravno kolega će da izađe, on neće ničega da se seti. Ti ćeš da mu kažeš kako si se osjećao tu u eksperimentu kad si bio u tom zamršenom stanju, i on će da kaže koje zamršeno stanje, ja nemam pojma šta se tu dešavalo, i ti onda izvediš taj papirić i kažeš vidi, bukvalno na sred, u polovini ovog eksperimenta sam ja tebe pitao da li ti vidiš definitivno stanje ovog atoma, i ti si meni odgovorio da vidiš definitivno stanje. Što je neka vrsta dokaza kvantnog da i u jednom svetu i u drugom svetu postoje definitivna klasična stanja. Dakle, ti se ne osjećaš nikako čudnije, mm-hmm, iako si u toj super poziciji. E sada, ono što, ovo zvuči kao dosta komplikovani težak, jel te, misaoni eksperiment. Tako je. On je zapravo strahovito apstraktan za razumevanje, a potom i za izvedbu, ali ono što me zanima, pored tog misaonog eksperimenta, ali postoji neki način na koji se fizički može napraviti taj eksperiment. Tako je, dakle, ako mi pričamo, jeste, dakle, to je vrlo bitno pitanje, dakle, mi možemo taj eksperiment da izvedemo sa manjim objektima. Na kako se vrši taj eksperiment? E pa da, to je sad dobro pitanje. Dakle, recimo, to je ključno za čak i ako pravimo te kompjuterske kapije, ili tako, dakle, za te kvantne računare, onda u principu interakcija između dva atoma u tom kvantnom kompjuteru je bukvalno ista kao interakcija između jednog tog atoma i recimo nekog komplikovanijeg sistema, kao što je mačka ili kao što je ljudsko biće. Dakle, ajmo da se vratimo korak unazad. Da. Mislim da prvo treba da objasnimo šta je kvantni kompjuter. E, i to može. I kako se kvantni kompjuter razlikuje od običnog
kompjutera. Da, dakle, da. Koja je razlika između klasičnog računara, recimo kao ove ih računara preko kojih ti i ja komuniciramo, i kvantnog računara? Jeste. Jeste. Ja mislim da će da bude mnogo lakše sad to da se objasni zbog ovog koncepta superpozicije, jel tako, i zamršenih stanja. Dakle, cela poenta klasičnih kompjutera je da se svode na te bitove informacije, jel tako? Dakle, logika klasičnih kompjutera je da su ti bitovi ili u jednom stanju, ili u stanju nula, jel tako, koje mi zovemo nula, ili u stanju jedinica. I sva ta računanja koje kompjuteri rade se svode na neke vrste računanja funkcija od tih bitova nula i jedinica. Naravno, mi to uopšte ne vidimo kad koristimo naš kompjuter, zato što se to odvija tolikom brzinom da mi u stvari ne možemo, mi bi nekako morali da uđemo u kompjuter, da. Morali bi da se spustimo na mikrosvet, da vidimo kako teče ta struja kroz kompjuter, da li teče struja ili ne teče struja, koja bi bila nula i jedinica, u principu klasična nula i jedinica. E sad, šta je interesantno kvantno je da to može da se dešava u isto vreme, to su ti kvantni bitovi. Dakle, nije da mi imamo ili nulu ili jedinicu, ali ništa između. Kvantna fizika kaže mi možemo da napravimo bilo koju superpoziciju nula i jedinice. Dakle, to je interesantno. Taj jedan bit postaje kvantni bit. Ali kako se to pravi? To se stvara, znaš, to je... Čekaj sad da ga objasnim. I mogu i to da objasnim. To mi je drago što pričamo o svemu ovome, pošto je to vrlo interesantno. Pazi, to je mene, sad da se vratim na neku svoju priču malo, to je ono što je mene oduševilo kad sam, možda to bila poslednja godina studija na Imperialu, pre nego što sam krenuo na doktorat. Ja sam pročitao rad jednoga francuskog fizičara koji se zove Serge Haroche, on je iz Pariza, i on je bukvalno, sad ću ti objasniti tačno šta on radi. Dakle, ti uzmeš jedan atom, mm-hmm. i nije bitno stvarno koji je to element, jel tako, da li je to vodonik ili kiseonik, to sad zavisi stvarno od eksperimenta kojima se mi bavimo. Uopšte nije bitno, uzmeš neki atom. I sad u tom atomu ti imaš elektrone, jel tako? Tako je. Jedan način da ti napraviš kvantni bit je da uzmeš jedan elektron i da ga staviš u jedan nivo. Recimo, taj nivo energetski se nalazi blizu tog jezgra, jel tako? Okay. U centru imamo jezgro i imamo taj elektron koji ide okolo tog jezgra. E sada, kvantno taj elektron može da se nalazi na jednom tom nivou koji je blizu jezgra, ili može malo dalje da se stavi od jezgra. E sad, kako mi to radimo? To je tvoje pitanje. Kako se to eksperimentalno radi? Moraš nekako laser da namontiraš, da tačno interaguje sa tim atomom. Dakle, frekvencija laserska, frekvencija je isto što i energija u principu po kvantnoj fizici. Ta energija lasera mora da bude tačno jednaka toj energiji između ta dva nivoa elektronska. Dakle, ako se elektron nalazi na nižem nivou, ti možeš da ga pobudiš interakcijom laserskom, da mu daš dovoljno energije da skoči na viši nivo. Dobro. Dakle, to je bukvalno sada... Ako se nalazi na višem nivou? Isto, onda se vraća nazad. Odlično pitanje. To je kao ova logički ne operacija, je li tako? Dakle, ako je nula... ti ga bacaš u jedinicu, a ako se nalazi u jedinici, ti ga vraćaš nazad na nulu. Okay. I u principu klasično je to isto tako. E sad pazi ovu fintu, šta možeš da uradiš. Ti kažeš, čekaj, moj eksperiment je trajao jednu sekundu, recimo. Trebalo mi je jedna sekunda da pobudim ovo, tačno iz nula u jedinicu. Šta bi se desilo ako bi eksperiment... prestao posle pola sekunde. Ajde da uradim pola eksperimenta. Dakle, pritisnem laser, ali ga isključim posle pola tog vremena, nema više interakcije sa atomom.
I odgovor kvantni je da se sad nalazi u super poziciji između te nule i jedinice. I to je to. Dakle, tako si napravio super poziciju. Znači, on će se nalaziti na dva mesta u isto vreme. To je to. Elektron se nalazi i bliže i dalje od jezgra u isto vreme. Čoveče, pazi, nevjerovatno. Da, ali ti time nisi stvorio dva elektrona, nego je to jedan elektron koji je na dva mesta. E, vidi, to je odlično pitanje. Zato što su postojale teorije, pazi, dakle, tu su, mi pričamo o ljudima koji su čak i otkrili kvantnu mehaniku, dakle, Heisenberg, Schrödinger, Bohr, svi ti ljudi su čak na početku i imali teorije da se narušava čak i zakon održavanja energije, da si nekako od jednog sistema stvorio dva sistema u isto vreme. Ali to je pogrešno da se tako razmišlja. Mm-hmm. Dakle, šta kvantna fizika nam kaže? Da postoji verovatnoća da se elektron nalazi u jednom stanju, a u isto vreme postoji verovatnoća. Dakle, kao da imaš pola elektrona na jednom nivou, a druga polovina se nalazi na drugom nivou. To je takvo da, stanje. Sada, ok, mi eksperimentalno znamo da se elektron onda... zato što je urađeno pola eksperimenta, pola bita. Ne znam, tako je, pola, bukvalno kao da je pola bita, a u stvari je više od jednog bita. Je tako, u stvari, da ovaj, se nalazi u super poziciji. Ali da li mi imamo problem da to izmerimo? Odnosno, da li mi u trenutku kada merimo... eliminišemo superpoziciju? Odlično pitanje i ima dva odgovora. Da. Postoji jedna vrsta merenja koja u principu narušava to. Dakle, ako bi ti sad stvarno pitao pitanje, a mogu i to da objasnim kako se to radi, pazi. Mm-hmm. Ako bi ti pitao pitanje, da li se sad elektron nalazi u nižem ili višem nivou, gde se nalazi? Ti bi u principu mogao to da odrediš i onda bi narušio superpoziciju. Onda bi posle toga dobio definitivan odgovor da se nalazi ili u jednom nivou ili u drugom nivou. Ali pazi, ako se setimo Schrödingera, on bi rekao koji god da si dobio odgovor, postoji tvoja kopija koja je dobila drugi odgovor u ovom slučaju. Da, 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 ali što se tebe tiče, ti si u jednom od tih svetova. Dobio si da li je elektron u jednom ili drugom. To je jedna vrsta merenja. Druga vrsta merenja je da vratiš nazad tu superpoziciju i da ih ujediniš u jedan svet. E, to je bitno za kvantne kompjutere. Da se ne narušava superpozicija, nego da se stalno kontroliše superpozicija, da se prave svetovi i u isto vreme da se ujedinjavaju. Dakle, to je cijela poenta. Dakle, da ti imaš permanentno stanje polueksperimenta. Tako je. Ono, znaš, to je odlično. To što si sad rekao, ta analogija je baš tako. Da, ali sad, jako mi je teško da razumem to na nivou, ono, ne znam, matične ploče. Znaš, na nivou, znaš, kako funkcioniše protok informacija u nečemu što radi na taj način. To je odlično pitanje, da. To je sad stvarno odlično pitanje, jer pazi, u određenom momentu mi fizičari u principu koristimo jednačine, je li tako? Dakle, mi znamo da se tu neka algebra koristi i onda možemo da izračunamo to. E sad ti, ako mene pitaš o toj interpretaciji, ja mislim da ti stvarno moraš onda da zamisliš da se sva ta računanja dešavaju u isto vreme. Oni se dešavaju u paralelnim svetovima. Dakle, ti ako nemaš sad samo jedan taj kvantni bit, nego staviš još jedan kvantni, još jedan atom do njega, onda mi sad imamo četiri opcije, je li tako? Dakle, oba atoma su na nižim nivoima, jedan je na višem, a drugi je na nižem, je li tako? Prvi na višem, drugi na nižem, onda drugi na višem, prvi na nižem i oba su pobuđena. To su četiri stanja, dakle dva kvantna bita imaju četiri fizička stanja. I šta kvantna mehanika nama govori? Ako uradimo ova polovina ovih eksperimenata što ti kažeš, onda mi bukvalno imamo sva četiri stanja u isto vreme. Dakle, bilo koje računice da radimo sa ovim kompjuterima, mi radimo četiri računice paralelno u isto vreme u različitim svetovima. Dakle, onda više nisu nula jedinice, nego 0, 1, 2, 3, 4. Tako je, tačno to. E sada,
Koliko god da je ovo, znaš, ja se sad već naprežem do pucanja, znaš, ali... Ali pazi, to je tačno i što se mene tiče, iako sam ja fizičar, jer tu sad naša mašta nekako dolazi do nekih granica možda, je li tako? Da, kako to zamisliti stvarno? Kao, nije sad da mašta dolazi do granica, nego je stvar u tome da struktura mašte se teško održava. Dobro. Jer ti moraš jedan koncept da održavaš, pa da na taj koncept izgradiš sljedeći i da izgradiš na tom drugom treći, na tom trećem četvrti, a da sve vrijeme imaš ove prethodne koncepte jasno u glavi, znaš, i da sve vrijeme prolaziš kroz njih, a da nekako da prolaziš kroz njih tako da ih ne uzdrmusa, da ih ne drmusaš. Kolapsiraš, da razumem. Jer će da kolaps celog tako sistema je, će se desiti. Znači ti moraš negdje sa lakoćom da prolaziš kroz komplikovane sisteme da bi mogao dođeš do onog sljedećeg koji nadograđuješ. To je kao neka kula od karata. Ono što je veća, to je teža da se održi. I ali s druge strane... Dakle, kako izgleda kvantni kompjuter? Koji su elementi kvantnog kompjutera? Koji je energetski utrošak kvantnog kompjutera? Na kojim temperaturama on radi? To je još jedno odlično pitanje. Ja mislim da nam je to najveći problem sada. Zašto je to problem? Pazi, ti kad fokusiraš, kad usmeriš taj laser na atom, to mora da bude vrlo precizno. Zato što je veličina tog atoma jako mala. Dakle, ta tvoja laserska tačka gde laser interaguje da pobudi taj atom, jel tako, da se napravi jedinica iz nule ili nula iz jedinice, to mora da bude vrlo precizno i mora to vreme precizno da se meri. E sada, ukoliko se taj atom nalazi na nekoj višoj temperaturi, on će da se mrda okolo suviše za vreme tog eksperimenta i nećeš precizno moći to da izvedeš. Dakle, onda se dešava bukvalno to narušavanje, kolaps te kvantne superpozicije. Dakle, temperatura o kojima mi pričamo u atomima su stvarno vrlo, vrlo niske. To je neka milijardu puta manje od ove sobne temperature. To se zove nano Kelvin, je li tako? Nano. Milijardu puta manje. Tako je, milijardu. Dakle, to je hladnije od svemirskog prostora, je li tako? Skoro milijardu puta hladnije od toga. Dakle, mi pričamo... To što ti kažeš, šta je tu nepraktično još uvek? Dakle, zašto ti i ja pričamo preko ovih klasičnih kompjutera, a nismo se uključili preko kvantnih kompjutera? To je još uvek problem te tehnologije, kako da se to izvede bez tih niskih temperatura. Jer, pazi, tebi treba cela ta aparatura, treba ti ogromna laboratorija, ti frižideri koji su u principu vrlo skupi i treba ti ogromna energija da bi ti njih doveo na taj niski nivo temperature, da. Pazi sad ovo. Možda ću lupiti glupost, ali mi je nešto palo na pamet. Ajde. Da probam da oslikam, da ilustrujem nekako da sebi olakšam to. Dešava mi se često kada jedem hranu. Naprimjer, ljutu hranu. Naprimjer, jedeš hranu koja je vruća. Da. I da li ti se nekada desilo da jedeš, uzmeš kašiku, ne znam, vruće supe, i kada je hrana na tačno određenoj temperaturi, nisi siguran da li je ljuta ili vruća. To mi se desilo, da. Znaš, jedeš i kao nisi siguran da li je ljuta ili vruća. Jeste. I zato što mi u suštini nemamo receptore za ljutu. Tako je. Tako i je. Naš mozak ljuto registruje tako što on zbuni molekule, jeste, jel te, i oni vibriraju među sobom i šalju takav signal. Ta vibracija zapravo... dolazi do trenja, trenje povećava pritisak i povećava toplotu, je li tako? Tako je. I zapravo vruće i ljuto imaju vrlo slične senzacije zato što jedno je vruće, ono diže temperaturu molekula, oni, njihovo kretanje se ubrzava, taru se i ti imaš efekt vrućine. Tako je. S druge strane, zbunjeni receptori isto tako se molekuli taru, povišavaju temperaturu i ti zapravo ljuto doživljavaš vrlo slično kao vruće. Jeste. Sada, što znači da povećavanjem temperature mi zapravo ubrzavamo kretanje molekula, snižavanjem temperature mi usporavamo kretanje molekula. Tako je. I da zato između ostalog imamo tu vezu i u klasičnoj fizici između temperature i pritiska. Potpuno je tako. To je odlična analogija u stvari. Znači nisam lupio glupost ono. Ne. Baš naprotiv. Sad šta postoji sad? Što znači da ti zapravo hlađenjem atoma
u stvari usporavaš elektrone. Tako je. U atomu. Tako je, usporavaš ih i sada po klasičnoj... Na koju brzinu ih usporavaš? Po klasičnoj, pazi, po klasičnoj fizici bi ti bukvalno mogao na nulu da dođeš. Dakle, moglo bi da bude fokusiran taj atom tačno na jednom mestu. Međutim, zbog Heisenberga, dakle, to su te čuvene Heisenbergove relacije neodređenosti, mi ne možemo u isto vreme da znamo i brzinu, što ti kažeš, ono što je vezano za temperaturu, a i poziciju tog atoma. Dakle, kvantna fizika nam ne dozvoljava potpuno da se to kretanje, da se potpuno ugasi, ali ga ti dovedeš na taj nivo gde to može da se kontroliše u principu. To je ideja. I bukvalno, ako razmišljaš na klasičan način, ti si skoro na toj apsolutnoj nuli, jel tako, da se ništa ne dešava. Ništa osim toga što ti hoćeš da se desi, jel tako? Da. Čekaj, sada, kako se proizvodi tako niska temperatura i održava? Kako izgledaju to, vjerojatno, u postrojenjima nekim? To ne može da se proizvede tek tako. I koji je energetski utrošak toga? To sigurno nije. Jeste. Koji je karbonski otisak kvantnog kompjutera? Da, mogu i to da objasnim. Pazi, što je sad meni vrlo interesantno kako mi pričamo o ovim stvarima. Dakle, taj prvi eksperiment koji smo krenuli da pričamo, taj moj kolega iz Pariza. Dakle, to je Nobelova nagrada iz fizike. Dakle, pazi, sve ovo što me ti sad pitaš, tu postoji najmanje 2-3 Nobelove nagrade da se to desi. Dakle, još jedan moj kolega, Bill Phillips, Amerikanac, je dobio 97. možda čak Nobelovu baš na tu temu atoma na vrlo, vrlo niskim temperaturama. Kako se to dovodi? I sad, pazi kako se, to je vrlo genijalna ideja isto. Dakle, ti usmeriš šest, sad pazi, to zvuči čudno, ali šest lasera. Bukvalno sa sve tri strane, dakle, i levo i desno, i napred i nazad, i gore i dole, ti imaš jedan laser koji je fokusiran na taj atom. Bukvalno da ga drži u jednom tom položaju. On ga zapravo suspenduje u prostoru. Potpuno ga suspenduje. Dakle, ako atom krene na jednu stranu, on u principu apsorbuje jedan taj foton, jel tako? Ubija foton iz tog lasera i onda kad se taj foton emituje, on se vrati nazad i izgubi energiju u tom prvobitnom stanju. Dakle, ti ga bukvalno suspenduješ, što ti kažeš, sa svih strana. Ako se malo pomeri na jednu stranu, laser ga vrati nazad, je li tako? I to Čekaj, je to. Koja je to kalibracija, koje je to računjenje, podešavanje šest lasera u jedan elektron, to je... Jeste, to je neverovatno. To je meni uvek bilo, čak i sada je neverovatno da postoji ta tehnologija, da to stvarno možda se izvede. I pazi, moj kolega ovde... To je redefinicija precizne mehanike. To je bukvalno tako. Dakle, on to zove, i pazi, to su već sad stari eksperimenti, mi pričamo 5-6 godine, dakle, možda je čak i bolje. On priča o eksperimentu sa šest devetki. Šta to znači? 99,9999 je verovatnoća da ti izvedeš to iz nule u jedinicu. Dakle, preciznost je neverovatna tih lasera. Greške su vrlo male. Naravno, ti ako hoćeš mnogo više operacija da izvedeš, onda se to nekako sabiraju te greške i to nam je sad problem sa kvantnim kompjuterima. Ali ako hoćemo samo da napravimo jednu tu kapiju, to je neverovatno precizno. Da. A zapravo sa svakom sljedećom se povećava onaj utrošak, ona decimala greške se uvećava. To je problem, decimala. I sad ti kažeš, čekaj, ja hoću nekih milijardu kapija da izvedem, onda imamo problem, to ne može. Jel tu zapravo dolazimo do te kompleksnosti živog bića? Tako je. Dakle, što je još mnogo više kompleksno nego kvantni bitovi, tako je. Da, što znači da bi sad ti mene postavio u super poziciju, ti bi morao da imaš koliko lasera za svaki moj atom, odnosno za svaki elektron u mom atomu. Tačno. Da, to je ono, a koliko mi atoma imamo u telu, na primjer. Tako je, dakle, to je vjerojatno taj Avogadro broj, dakle, to je neki 10 na 24. peti stepen, to je neki ogroman broj. Sad, šta se ja nadam, naravno,
je da možda ako otkrijem, prvo naravno šta se nadam je da ne moramo da te spustimo na te nano kelvine, jer onda više ne bi bio živ, jel tako, onda cela ta poenta eksperimenta ne važi više, nego ja mislim šta je tu sad još bitnije je da li mi možemo, zato ja mislim da li naša memorija možda koristi mnogo manje tih atoma. Čisto dok se to sve ne rasprave. Dakle, ti u određenom momentu kad vidiš jednu od tih opcija, je li tako, onda se naravno razne stvari odigravaju i posle verovatno čak i ne znam pola sekunde se to verovatno sve rasprostrani kroz celo tvoje telo, je li tako, dakle čak i nervni sistem reaguje i sve ostalo. Ali da li ako bi se taj eksperiment brže izveo, da li bi nekako u tom nekom vrlo, vrlo kratkom periodu mogli da imamo tu super poziciju. Dakle, super, misliš super poziciju sećanja? Tako je, super poziciju sećanja. Dakle, da li mi pričamo o tim nanosekundama, pikosekundama, femtosekundama, ali tako, 10 na minus 15, da li tu može nešto da se izvede, to ja nisam siguran. Dakle, ja se nadam da možda može. Da, mili, mikro, nano, piko, to je... Da, dakle, to je nešto minus 9 suviše i minus... Da. Da, ali čekajte, sada, ali šta bi pretpostavljala superpozicija sećanja i kao u odnosu na šta bi bila superpozicija, jer kao ti imaš jedno sećanje. Tako je, dakle, to je sad opet, to nas vraća bukvalno na te šta, paralelne svetove, je li tako? Jer to sad meni ne zvuči samo kao paralelni svet, nego to mi sad zvuči i kao dekonstrukcija sećanja kao koncepta. E, tačno. Šta sećanje zapravo jeste? Odlično, to je fantastično pitanje. Pazi, mi to stalno debatujemo ovde. Bukvalno to i debatujemo, zato što to nekako ide u tom pravcu da li u principu postoji ta strela vremena, što bi rekao Eddington. Da li vreme se kreće samo u jednom pravcu? Da li može linearno, da se vrati nazad? I to je ono što si ti sad pitao, da li brisanje te memorije, da li vraćanje kvantno u neko prethodno stanje, ujedinjenje recimo dve memorije, da li to znači da smo se mi vratili nazad u vremenu? I po meni to znači nekako da smo, bar taj mali deo kosmosa, što se tiče naše percepcije, smo mi vratili nazad u vremenu. I zato je to težak eksperiment, pazi. Ali pazi, to sad nije pitanje memorije, odnosno sećanja, u tom konkretnom slučaju samo. Nego to sad ona pretpostavlja razliku između sećanja i iskustva. I to sve, da. Jer kako mi znamo da je sećanje, a ne iskustvo? Tako je. Dakle, to, jer kao ako smo se mi vratili, jeste. Nama je sećanje i dalje sećanje. Tako je. Ali iskustvo bi bio definitivan dokaz... Jeste, dakle... To nelinearnosti vremena. Potpuno se slažem. Dakle, šta bi moralo da se uradi je da se i to sve obriše, jel tako? Dakle, bilo koji trag, to je problem sada. I zato, dakle, šta ja sad mislim, naravno, vidi, mi idemo prema tim superpozicijama, recimo, tih jednostavnijih živih bića. Dakle, naš eksperiment ovde sada, dobili smo neke pare... od januara na 5 godina da izvedemo taj eksperiment sa dve bakterije, da ih stavimo u neko zamršeno stanje. Dakle, to su kao neki jednostavni živi organizmi sa kojima bi možda mogli to da izvedemo. I to je, pazi, veliko pitanje. Šta ja mislim je da je meni zvuči realnije nego da mi to radimo sa ljudskim bićima i da uzmemo tu neku artificial intelligence, veštačku inteligenciju, je li tako? Dakle, da li je moguće, to je isto veliko pitanje, je li tako? Da li je moguće da recimo čak i 1000 kvantnih bitova može da simulira veštačku inteligenciju? Da li ja mogu neki jednostavni um da napravim, čak i od tih 1000, neka i 1000000 kvantnih bitova, to mi zvuči mnogo realnije nego da koristim bilo kakvo živo biće, onda bi ja taj eksperiment percepcije prvo uradio sa nekim takvim kompjuterom. Aha, ti bi radio test percepcije sa veštačkom inteligencijom. Tako je. Jer bi veštačka inteligencija mogla da podnese uslove u kojima eksperiment treba da se uradi. Tačno tako. Samo što je sad, šta je tu problem? Problem je što mi ne znamo kako da napravimo tu veštačku inteligenciju. Dakle, to je problem veliki. Reci. Ne, imam to kolegu koji radi za Google. Dakle, ja sam sad, ja mislim, krajem januara
ukoliko se situacija poboljša, ali ja treba da budem u Kaliforniji i oni imaju bukvalno neku konferenciju na tu temu. Kvantna fizika i neka vrsta percepcije, je li tako? E sada, koliko ja to vidim, stvarno niko nema nikakvu ideju kako bi to da se uradi. Kako da se napravi? Da li može uopšte se napravi sa 1000 kvantnih bitova, recimo? Ali ono što je zanimljivo u tom kontekstu jeste što veštačka inteligencija je malo netačan naziv za ono što ona zapravo jeste. Slažem se. Znači, nije ni veštačka, ni inteligencija. To je tačno, da. Znači, i to onda tačno, u kontekstu veštačka. Ovog razgovora gde bi ljudi trebalo zapravo da nas razumeju, mi otvaramo sad sijaset novih pitanja koji su problematični u vezi sa veštačkom inteligencijom, od same svesti, sećanja, svega onoga što bi trebalo, na čemu bi trebalo se izvrši eksperiment, mi unutar veštačke inteligencije trenutno nemamo. Nemamo ništa od toga. Pazi, ja nemamo. Samo imamo o tome imamo kod. Tako je, da, tako je potpuno se slažem. Da. Ja, ali pazi, šta je problem? Mi taj eksperiment naravno možemo da uradimo sa običnim kvantnim kompjuterom. Dakle, ti možda kažeš, pa čekaj, zašto samo ne napraviš zamršeno stanje između jednog atoma i nekog manjeg kvantnog kompjutera koji već postoji, je li tako? Dakle, mm-hmm. Google ga ima, recimo, D-Wave ima raznih tih kompanija koje to imaju. Onda problem je toga što je najveće tu pitanje, onda naravno ti ćeš da dobiješ neki odgovor i moći ćeš verovatno da napraviš te superpozicije, ja mislim da to nije problem, moći će da se vrate te superpozicije, interferencije, sve je to okej. Ali ti dalje ne odgovaraš na to pitanje percepcije koje meni zvuči ključno. Kako se ta inteligencija, bilo kakva da je, prirodna veštačka, kako se ta inteligencija osjeća u toj superpoziciji? Dakle, tu je to ključno pitanje, zato što neki ljudi, recimo, ti si pomenuo Penrose, je li tako? Dakle, neki ljudi kao što je Penrose ne prihvataju da postoji ta superpozicija. Dakle, on bi rekao, ne, to je nemoguće. Percepcija mora da naruši to kvantno stanje i mora da stvori ili jednu stvarnost ili drugu, ali ne obe u isto vreme. Nemoguće je da će obe da se održavaju. Dakle, zato je nama bitno da postoji neka percepcija tu koju ja mogu da pitam i da interagujem i da kažem, čekaj, kako si ti sad osjećaš? Da li se osjećaš da si u jednom stanju i da vidiš jedan svet oko sebe ili se ne osjećaš tako? I ako je kvantna fizika tačna na tom nivou, odgovor će da bude definitivno se osjećam kao da sam u jednom stanju. Dakle, to je ono što bi mi da testiramo. Ali tu je sad opet problem. Mislim, da. Znaš, mislim, bar, evo sad ja kao znalac, znaš. Nego samo razmišljam sad ono, koji su moji kapaciteti dokle ja dobacujem. Dakle, sa ovim svojim laičkim, jel te, ono znanjem. Dakle, s jedne strane, osjećanje je podložno subjektivnosti. Znaš, da. I onda imaš ono, imaš sučeljavanje subjektivnog i objektivnog. Znaš, šta pretpostavlja objektivno merenje subjektivnog stanja. Jeste. To je jedan problem koji ne znam kako može da se standardizuje, da se empirijski utvrdi. Znaš, šta bi bilo nulto stanje u odnosu na emotivno stanje. Znaš. Da, da. To je jedna stvar. A druga stvar, da ukoliko mi govorimo o nužnosti narušavanja kvantnog stanja posmatranjem stanja, mi onda govorimo o problemu determinizma na neki način. Tako je. Znači, sad se tu ulazimo, mislim, u kao filozofsku sferu. Jeste. Ono, determinizma ili šta bi bilo suprotno determinizmu. Tako je. Nedeterminizma. Jeste, baš je tako se zove, nedeterminizam. Da. Nedeterminizma. Znači, tako je. I to je nešto o čemu si ti zapravo mnogo govorio, to jest pisao puno, još od svoje knjige Dekodiranje stvarnosti, tamo 2010. godine koja je objavljena, ali ona je imala više izdanja, tako da ukoliko budem našao neki live link za kupovinu tvoje knjige, stavit ću ga u opis. Pa nema epizode. Problema, mogu ja da nemam problema. Pa ne, za ljude koji slušaju, pa bi volili da kupe knjigu, da malo saznaju više o tome. Volio bih da sada da sad uđemo u to, pa ćemo onda, pa nam je to taman onda i dobar šlagvor da uđemo u dekodiranje stvarnosti, ali pre toga me zanima koliko su veliki ti kvantni kompjuteri i kakvih vrsta kvantnih kompjutera zapravo ima. E, da. I zanima me, nisi mi odgovorio,
kako se i gde postižu tako niske temperature? E, pazi, te niske temperature, što smo rekli, stvarno ti treba ta laserska tehnologija, jel tako, da se bukvalno dovede, dakle, ti imaš neke standardne metode da se možda dovedu temperature na mili Kelvin. Na malo veće temperature to je još lakše, verovatno, i to više izgleda kao neki frižider stvarno. To možeš tako i da zamisliš, ti malo otvoriš neka vratanca, staviš tu bocu sa tim eksperimentom, šta god da se nalazi unutra u frižider, i to može da ti spusti na neki, recimo, mili Kelvin. Dakle, to su standardni frižideri. Međutim, šta je bitno u ovim kvantnim eksperimentima, da se ide neku milijardu puta dublje, ili tako, ili niže da. Od toga. I onda tu jedina tehnologija koju mi imamo su stvarno ti laseri. I to što ti kažeš koristi ogromnu energiju. Dakle, što se tiče drugog zakona termodinamike u ovom slučaju, mi mnogo više pravimo entropije, je li tako? Dakle, ti možeš nekako da kažeš, pa čekaj, ti atomi su skoro na apsolutnoj nuli, je li tako? Dakle, skoro su čak i blizu narušavanju tog drugog zakona termodinamike. Međutim, kad ti pogledaš celu tu opremu koja se nalazi na tom eksperimentu, to mnogo više košta, stvarno. Dakle, ta tehnologija užasno mnogo košta, ja mislim. E sad, koliki je račun za struju? Pazi, račun za struju, račun za sve te gasove koje se koristi i sve. Dakle, u principu neka ovakva laboratorija o kojima mi pričamo je nekih milion dolara godišnje. E, druga, ajde sad samo, po znacima navoda, ukratko, da objasnimo drugi zakon termodinamike. E. I da definišemo šta znači zapravo entropija. E, može. Ja mislim da je to vrlo bitno i zbog dekodiranja stvarnosti, jel tako? Pošto se zasniva na konceptu informacije. Dakle, mi imamo dva zakona. I na nedeterminizmu. I na nedeterminizmu. To je vrlo, vrlo bitno za kvantnu fiziku, što može isto vrlo interesantno da se objasni, i vratit ćemo se na Schrödinger, jel tako? Dakle, svi putevi vode do Schrödingera nekako. I verovali ljudi ili ne, vratit ćemo se i na pitanje postojanja Boga. Čak i to, da, može i to, možemo i to da debatujemo, da. Dakle, pitanje je sada zakonima termodinamike, da kažemo nešto o tome. I pazi, to i meni zvuči kao da je to neka, još uvek neka vrsta nezavršene revolucije. Ja mislim da mi još uvek nismo to potpuno razumeli, još uvek se to debatuje. Prvi zakon je okej. Ja mislim da tu ne postoji ništa kontroverzno. Prvi zakon je zakon održavanja energije. Dakle, to je taj čuveni zakon da energija može da se prebaci iz jedne vrste energije u drugu, ali ne može da se stvori, a ne može ni da se uništi u principu, je li tako? Da, dakle, odatle i dolaze te ideje o u konfesionom kontekstu, o reinkarnaciji i tako dalje. Dakle, da ima da materija, energija zapravo materija menja stanja, ali ne može u potpunosti da se uništi, isto tako kao što je. Energija može da se prebaci, ali ne može da se uništi. Može se oduzme i saber, doda. Tako je, i ja mislim da je to u stvari isto interesantna stvar da se priča kako su te istočne religije, je li tako? Mi nekad njih zovemo mistične religije, ali nisu one sve mistične, hinduizam ili tako, budizam, što si ti rekao. Da. To sve ima veze sa tim zakonom održanja energije ili nečega drugoga, šta god da se tu sada održava. E sad, šta je interesantno je da drugi zakon je potpuno drugačiji. Drugi zakon kaže da postoji neka druga veličina, nije energija, nego entropija, koja u principu uvek raste, ona se uvek povećava u zatvorenom sistemu. E sad, šta je zatvoreni sistem? Pazi, to je teško postići. Dakle, zatvoreni sistem je sistem koji je potpuno izolovan od svega ostaloga. Dakle, pazi, mi kad se bavimo tim kvantnim kompjuterima, mi bi hteli da imamo što izolovaniji sistem, to bolji, ili tako? Da ništa drugo ne interaguje sa našim sistemom, da ne bi narušila te stvari. Ali ja mislim, na kraju krajeva, možda je ceo univerzum potpuno izolovan sistem. I dakle, kad je taj nemački fizičar Clausius, kad je on napisao taj drugi zakon termodinamike, on je rekao entropija celoga kosmosa raste. I raste dok ne dostigne neku maksimalnu
veličinu. Kolika god da je ta veličina, on to nije znao, mi sad to ne znamo. Mi imamo neke ideje kako bi to moglo da se izračuna, ali ne znamo. E sad, šta je fizički ta entropija? Je neka vrsta, dakle, šta tebi prvi zakon govori je koliki fizički rad može da se izvede ako imaš pristupa određenoj energiji. Da. Dakle, ako ja tebi dam 6 litara benzina, ti u principu znaš koliko dugo možeš da voziš svoj auto. Dakle, to ti... koji auto i pod kojim uslovima. Da, zavisi koji auto i pod kojim uslovima, ali u principu znaš. Ali šta ti govori drugi zakon je da temperatura koju si ti povećao time što si vozio taj auto ne može da se vrati nazad ukoliko ne utrošiš još više energije. Da. Ali ne može bez neke ekstra energije da se vrati nazad. Dakle, postoji uvek neka energija koja ti je pobegla i koju nisi uspeo da pretvoriš u rad i ta energija je u principu se zove entropija. Ta izgubljena energija. Najbolje da se zove izgubljena energija. Tačno. Zapravo ta ideja je da se mi nalazimo u nekakvom permanentnom stanju entropije još od velikog praska. Tako je. Veliki prasak bi trebalo da bude neka niska vrsta entropije, što je nama isto veliko pitanje. Zašto je to niska entropija na početku bila? Zašto je kosmos tako krenuo od niske entropije i onda raste, ali tako? Dakle, svaki put kad se nešto desi što pretvara energiju u neki fizički rad, uvek se gubi neka energija i ta energija se nepovratno gubi po drugom zakonu termodinamike. I pitanje za nas fizičare je da li je to stvarno tako? Dakle, da li je ta energija stvarno nepovratna ili ukoliko mi stvarno možemo da kontrolišemo sve te procese i na mikronivou, kao što recimo smo opisali kvantne kompjutere, da li bi to sve moglo da se vrati na kraju krajeva? Da, to je zapravo, sad razmišljam, opet imam neku asocijaciju malo nategnutu, ali možda nije besmislena. Perpetuum mobile zbog toga ima problem. Jeste. Jer perpetuum mobile proizvodi energiju dovoljnu isključivo samo za sebe. Tako je. I zbog toga je potpuno besmislen. Tako je, bukvalno tako. Jer onog trenutka kada perpetuum mobile probamo da stavimo u stroj za nešto drugo, potrebna je dodatna energija da bi to nastavilo da radi, u suprotnom se zaustavlja. Tačno to. To je taj entropski deo koji nam nedostaje da bi to mogli. I zbog toga je perpetuum mobile ono, lep za oko, ali ništa drugo. Tako je. Dakle, zato i zakon kaže da entropija uvek raste, jer svaki put kad mi uradimo neku novu akciju, napravimo, ali tako, mi u principu moramo malo energije da izgubimo. I onda se to nekako, isto kao i greške u kvantnim računarima, dakle, čak i to može da se gleda kroz entropiju. Da ti kad napraviš jednu kapiju, ti izgubiš malo energije, ali kad si napravio milion kapija, ti izgubiš milion puta više, si povećao entropiju. Ali s druge strane, možda i ljudski život može se posmatra tako. I to je interesantno pitanje, da. Znaš, da li ukoliko, ukoliko je naš život nekakva energija, jeste. Mi tu energiju onda trošimo. Mi tu energiju trošimo i ja sam tu malo, to je bila neka vrsta šale, u mojoj knjizi, ali što je vrlo interesantno je da su to neki ljudi malo ozbiljnije shvatili. Međutim, šta sam se ja šalio je sledeća stvar, da kad mi gledamo našu dijetu, je li tako, kako se mi hranimo, mi obično pričamo o energiji, je li tako? Da. Dakle, ti uzmeš tu čokoladicu i kažeš, evo vidi koliko energije, koliko kalorije to ima, ja bi trebao možda jednu dnevno, ali ne više zbog kalorija. I šta je bila cela poenta u mojoj knjizi, u jednom delu te knjige, je da ja kažem da to nije u stvari energija. Nije energija najbitnija, nego entropija. Jer ti entropija govori o raznovrsnosti hrane koju ti jedeš. Dakle, ukoliko je to stalno samo pitanje energije, mi bi samo mogli čokolade da jedemo i ako pojedeš tih 5 čokoladica dnevno, ti bi bio okej što se tiče energije. Imao bi dovoljno kalorija, ali naravno znamo da ne bi dugo živeo na taj način. Dakle, šta je bitno, ili barem ne bi zdravo živeo. Tako je, zdravo. Dakle, šta je bitno je da ti
da ti bukvalno moraš da uzimaš molekule koje su različitih vrsta, tako da ti održavaš to svoje živo stanje. I u tom smislu entropija nekako meni zvuči bolje. Dakle, ja sam napravio neki predlog da se odštampa i entropija na tim čokoladicama, ne samo energija, ali tako da znamo koliko je to dobro za zdravlje. Da. Mislim da, ja koliko znam, niko se nije time bavio, ali zvuči mi interesantno da se koristi termodinamika i na ishranu. Da, vidiš, to je dosta, sad, ali to bi značilo da neko mora da ima ozbiljno znanje iz fizike, ja da bi se bavio nutricionizmom, što sigurno nije veliki broj ljudi na ovom svetu. Nije još opet, uvek, da, ja mislim da nismo još uvek na tom nivou mikro ishrane, je li tako? Da, pa dobro, imamo makro i mikronutrijente, znaš, tako da. Samo što se druge stvari podrazumevaju po time, da. Ne razmišljaju baš o superpozicijama elektrona. Ja tomu, mislim da nije na tom nivou, da. Hajde onda da probamo da se sad zakoračimo već u dekodiranje stvarnosti, odnosno univerzum kvantnih informacija. Jel tako, ti si da tu knjigu objavio to je zapravo knjigu objavio Oxford univerzitet, jel te, 2010. godine. Tako je. I tu istražuješ, dakle, informacionu teoriju, odnosno teoriju informacije, da je zapravo informacija, kako bismo to rekli, da je informacija osnovna jedinica kreiranja stvarnosti. Jeste. Recimo, da, tako nešto. Znači, i ti zapravo, informacija je jedan koordinatni sistem ili jedan okvir unutar kojeg se objašnjavaju svi fizički fenomeni, jel da? I tu dolazimo do pitanja, dakle, uloge nedeterminizma u tom konceptu, jel te? Tu bi možda bilo najbolje da idemo nekako, u ovom slučaju linearno-hronološki, jel te? Da govorimo o tome zašto i šta znači, pod brojem jedan, šta znači informacija u tom slučaju? I u kom i na koji način informacija zapravo osnovna jedinica bit građenja stvarnosti i onda da pređemo na ono što je prvi segment knjige, zapravo to je to kreacio ex nihilo, dakle kreiranje nečega ni iz čega. Da. Vrlo interesantno. Sve bukvalno se svodi na razlike između kvantne i klasične fizike, je li tako? Dakle, možda je ovaj način najbolje da se ovako objasni. Što se tiče informacija se koristi u klasičnoj fizici. Dakle, cela ta termodinamika se u stvari svodi na neku vrstu informacije. Dakle, da li mi tačno, kad opisujemo mi neki fizički makrosistem, da li mi tačno znamo šta svaki od tih atoma radi u tom sistemu? Gde se nalazi? Kojom se brzinom kreće? Termodinamika se ne bavi tim stvarima, termodinamika kaže nije to stvarno bitno, nije nam ta informacija bitna, samo nam je kolektivno bitno kako se oni ponašaju. I sve opisujemo na tom nekom višem kolektivnom nivou. Dakle, što si ti rekao, mi pričamo o temperaturi tog gasa, ali ne moramo, mi znamo da se to svodi na brzinu tih atoma u gasu, ali termodinamika, što se tiče termodinamike, ta informacija nam stvarno nije bitna. Ne moramo da znamo kojom se brzinom svaki od tih atoma ili molekula kreće. Bitno je samo uopšteno da znamo u proseku kako se oni ponašaju. Ali ne individualno, je li tako? Dakle, ta informacija nije bitna. Ali šta nama klasična fizika kaže, i tu je Laplace, je li tako, čuveni francuski fizičar bio bitan, Laplace je rekao, šta je bitno je da u principu mi možemo da dođemo do te informacije. Dakle, Laplace je vrlo bio bitan za determinizam, zato što šta je on u stvari shvatio prvi put? On je rekao, pa čekaj, vidi, ako ja koristim Newtonove zakone i ako stvarno znam gde se svaki od tih atoma u univerzumu nalazi, ja mogu tačno da ti izračunam u kakvom će oni stanju da budu posle 3 dana, posle 10 godina, posle 100 godina, na kraju tog univerzuma u stvari.
Dakle, potpuni determinizam. Dakle, on je rekao, šta nam je samo bitno je da imamo način da otkrijemo to prvo stanje u određenom momentu svih čestica u kosmosu, posle toga ne postoji slučajnost više. Sve je determinističko. Sad tu dovodimo pitanje ljudsku volju. Jeste. I to je ljudsku za njega svijest. Čak bilo tačno. Dakle, tačno šta sad to znači što se tiče ljudske volje i naših odluka, ali tako? Dakle, da li kad sam ja napravio odluku, da li sam ja napravio tu odluku ili je to već predodređeno bilo potpuno nekim stanjima tih čestica materije u meni, izvan mene, bilo gde u kosmosu, je li tako? To je sad veliko pitanje. A znaš šta je zanimljivo? Da li se mi u kontekstu svesti, sad bilo bi zanimljivo tebe čuti šta ti misliš da svest jeste ili u kom smeru bi trebalo razmišljati o tome šta bi svest mogla da bude, ali da li to znači da smo mi na neki način u kontekstu svesti, isključivo u kontekstu svesti i percepcije sveta iz ugla svesti, kad dolazimo na raskrsnicu donošenja odluke, dok traje dilema pre nego što donesemo odluku, pretpostavljam da znaš gde ide ovo pitanje, se nalazimo u jednom svojevrsnom stanju superpozicije svesti. Da, to je vrlo interesantno i to je ono što se ja nadam da ćemo mi nekako da razumemo u određenom momentu, da će ta istraživanja na tom nivou da budu dovoljno dobra. Ja mislim da to mora da bude tako, pazi. Zato što mi znamo da na određenom nivou, dakle kad mi pričamo o nekim vrlo malim rastojanjima veličine atoma, možda par atoma, možda nekih jednostavnih molekula, i ako pričamo o vrlo kratkim vremenskim intervalima, onda sve mora da bude kvantno. Nema šta. Dakle, do određenih, što smo rekli, pikosekunda, možda čak i mikrosekunda, dakle, jedan milioniti deo sekunde, nema drugih opcija na tom nivou nego da sve bude neka vrsta superpozicije. Mi znamo da se kvantna mehanika potpuno podržava na tom nivou eksperimentalno. Dakle, to je vrlo interesantno. A onda ono što ti kažeš, pa čekaj, šta se sad dešava onda posle toga? Dakle, u određenom momentu mi postanemo svesni te odluke. To je vrlo sporo, koliko se ja razumem u to, mi pričamo čak i o desetini sekunde, nekada i pola sekunde, nekada i sekunda, da se mi uključimo, da vidimo, da shvatimo šta se desilo. No. E sada, na tom nivou, mi smo definitivno narušili tu superpoziciju, u smislu da se nalazimo u jednoj od tih alternativa. Dakle, i dalje superpozicija može da postoji na višem nivou, što smo rekli, ali ne postoji u našem svetu više. Tako meni to zvuči. E sad, kako se ta transformacija desi? I kada? I kada, tačno, to meni zvuči vrlo vezano za taj pojam kvantnog merenja. Dakle, kada se to kvantno merenje završava i kada taj rezultat može da se zove klasični rezultat, klasično merenje, je li tako? Dakle, to je baš kako smo i krenuli. Da li postoji ta neka granica između kvantne i klasične? Kako se to odigrava? Ja mislim da to niko još uvek ne razume stvarno. Da, znači puno je toga izgleda u kvantnoj fizici što još uvek apsolutno ne znamo kako funkcioniše. Da, definitivno ne znamo. E sada, šta je kvantna fizika narušila, da se vratimo na Laplace, ali tako? Da. Kvantna fizika je jedan taj deo determinizma narušila. I to je ono što je vrlo interesantno. Dakle, deo koji je narušila je sljedeći deo. Ovo što smo mi rekli, recimo, ja tebe, zamisli da te ja stavim ispred toga atoma, je li tako? Okay. I da ti kažem, vidi Galeve, ajde ti sada pogledaj taj atom i odluči da li se nalazi u jednom stanju ili drugom stanju. Ako bi ja se tebe pitao, ajde, jel bi volio da se kladiš koje ćeš stanje da vidiš, nulu ili jedinicu, onda ti kvantna fizika kaže da je to potpuno neodređeno. Dakle, ti ako si u tom stanju pola-pola, pola nula, a pola jedinica, ti bukvalno imaš jednake šanse da tvoje posmatranje dovodi do nule i da dovodi do jedinice. Dakle, nemaš nikakvu ideju da li će to da bude nula ili jedinica. I kvantna fizika nam govori da fundamentalno to mora da bude tako. Da. Dakle, ne postoje nikakve veličine
u kosmosu koje određuju da li ćeš ti da vidiš nulu ili jedinicu. Što je vrlo interesantno. Dakle, čak i najjednostavniji kvantni eksperiment, napravili smo superpoziciju jednog jedinog kvantnog bita. To je najjednostavniji eksperiment koji možda izvedeš u kvantnoj fizici. Čak i taj eksperiment je dovoljno neodređen, je tako, da. Da ti u stvari ne možeš da kažeš da li ćeš da vidiš nulu ili jedinicu. Jer onda uvodimo opet jedan element svesti u sve to. Svest je tu, čini mi se, veliki činilac. Odnosno želja u tom kontekstu. Da. Jer da li je želja onda stvar slobode ili pitanje determinizma? Da li ono što želimo nam je predodređeno da želimo, misleći da je slobodna volja, ili je zapravo slobodna volja, a rezultat ostvarivanja želje slučajnost? Vrlo je duboko pitanje, da. I ja mislim da mi nemamo nikakav odgovor stvarno na to. I vrlo je interesantno da čak i obe opcije koje mi možemo tu da uzmemo, dakle potpuni determinizam i potpuni nedeterminizam, oni nama nekako zvuče čudno obe opcije, je li tako? Zato što i u jednoj opciji i u drugoj opciji nekako ne postojimo mi. Nismo mi ti koji smo odlučili, je li tako? Ako je to slučajno, to znači da je kvantni neki element odlučio. Ako nije slučajno, to znači da stvarno mi nismo nikako to odlučili. Da. Ima ta divna misao Artura Clarka, kada kaže o kontaktu, bliskom kontaktu treće vrste, pa kaže, nekada pomislim da nismo sami u univerzumu, nekada pomislim da jesmo sami u univerzumu. Bez obzira šta god da je tačno ta dva, obe ideje su fascinantne. Tako je, da, ja isto mislim da smo u tom položaju, bukvalno. Da, obe su krajnje vrednosti na neki način. Jeste, obe su krajnje, dva ekstrema, i onda je pitanje, naravno, i postoje razne teorije, da li tu postoji nešto između tih ekstrema. Da li ti ekstremi mogu da se kombinuju nekako da malo imamo determinizma, jer mi znamo, naravno, da postoji determinizam u mnogim stvarima kojima se mi bavimo. Ti jednostavni eksperimenti stvarno mogu da se izvedu, recimo, sa tim skoro 100% verovatnoćama, ali tako? Dakle, sad je to pitanje. Kako je to potpuno deterministički, a zašto ovi drugi eksperimenti su potpuno slučajni, je li tako? Da. Ono što je tu također zanimljivo, da se krećemo malo kroz tvoju knjigu, a to je sada pitanje, hajde kažemo, pretpostavljene stvarnosti unutar koje se kreira, kako bih sad to naveo. Ti si to mnogo bolje naveo, sam ja zaboravio. Ja volim Itala Calvina. I čitao sam njegove kosmikomike. To nam je čak i na fakultetu bilo svoje vremeno. Da. Smo radili kad smo radili postmodernizam, jel te? Ali bih volio da ti zapravo ispričaš, jer ti imaš taj koncept, taj in medias res, jel te? Dakle, da se nešto pojavljuje u sred nekakve radnje, nekakav unapred određeni kontekst koji je već postojao. Jeste. Šta je interesantno tu da sam ja opisao, Calvino je mene fascinirao, ja mislim, sa nekim svojim pričama, ali tako? On je malo kao neka moderna vrsta Borgesa. Pa jeste, to je postmoderni pisac, klasičan predstavnik postmodernizma. Da. Jeste, baš i, tako. I to su te teorije mogućih svetova koje on dakle kreira. Tako je. Dakle, šta je tu vrlo bitno? Ja mislim da je to John Wheeler, je li tako? To je američki fizičar koji je u stvari pokušao da objasni kvantnu fiziku na baš taj način, što si ti sad rekao. Dakle, recimo nas dvojica, to je verovatno najjednostavnije da se objasni na taj način. Calvino je imao malo komplikovaniju priču od toga, ali se svodi na ovaj princip. Dakle, ti i ja igramo igru gde ti zamisliš neki objekat. Možda bude bilo šta. Možda bude neka životinja ako hoćeš. Bilo koji objekat. Može da bude i objekat koji ne postoji, je li tako? Da. Dakle, možeš da izmisliš nešto. Možeš neke Marsovce da izmisliš, recimo. E sada, šta je pitanje? Da ja moram da te pitam, dakle, tu sad ulazi informacija direktno. Ja mogu da te pitam samo da ne pitanja. Dakle, pitanja na koje odgovaraš ili da ili ne.
Okay. I pitanje je, koliko pitanja ja moram da te pitam da bi ja na kraju uspeo tačno da znam šta si ti zamislio. Okay. Je li tako? Dakle, da. Naravno, igra je vrlo jednostavna. I šta je John Wheeler u stvari hteo da kaže je da je interesantno da ti možeš da igraš tu igru čak i na način da ti ništa ne zamisliš na početku i da samo slušaš moja pitanja. Dakle, ja te pitam, jesi zamislio nešto, Galebe, ti kažeš jesam, a u stvari nisi ništa. Stvarno čekaš zato što hoćeš nekako da me pobediš, da me nateraš da te pitam 100 pitanja. Ali je vrlo interesantno da i posle 10 pitanja ja ću u principu morati to da znam na kraju, zato što opcije eksponencijalno rastu, je li tako? Dakle, posle prvog pitanja sam ja eliminisao 2 opcije, posle drugog 4, posle trećeg 8, to ide kao bitovi, je li tako? Da. 4 bita 16, je li tako? I onda idemo dalje, 32, 64, je li tako? 10 bitova, već imamo 1000 opcija koje smo eliminisali. E sada, šta ti moraš da budeš obazriv je da si konzistentan. Dakle, ne smeš da me lažeš. To je jedino pravilo kojega mi moramo da se držimo. Dakle, ako sam te prvo pitao da li je to živo biće, ti ne možeš da kažeš da jeste, a posle toga da promeniš ono što si smislio, je li tako? Dakle, moraš samo da budeš konzistentan. I ukoliko si uvek konzistentan, ja ću kad tad posle 10 ili, ja mislim da je John Wheeler rekao posle 20 pitanja, to se zove igra 20 pitanja, ja ću definitivno da dođem do te jedne jedine stvari koje si ti mogao da smisliš. Da. Pazi, ima ta eksponencijalnost, ima ona čuvena priča o šahu. E, da. Znaš tu priču? Jeste da sa Pirinčem. Tako je, sa kraljem i Pirinčem. Tako je, da. To je zapravo to. To je baš to. Sad, za ljude koji ne znaju, gde je kralj zapravo tražio da se, da, pošto mu je veliki ratnik je bio, sad ne znam koji je to kralj, da li je, ne znam sad koji je već bio, nemam pojma. Neki indijski, ja mislim, ni ja se ne sjećam koji je to bio. Da, je tražio, je bio veliki ratnik, vojskovođa i šta ti ja znam, i onda u jednom periodu svog života, kad je bio mir, bilo mu je strašno dosadno i onda on zahtevao u svom kraljevstvu da mu osmisle neku igru koja će biti dovoljno zanimljiva, inteligentna i koja će mu preokupirati pažnju u vreme mira. I onda su se razno razni tu pojavljivali koji su osmišljavali različite igre i to su bile različite skalamerije, to su bile stvari koje su bile ne znam kakvog budžeta, ne znam kako siromašne, ovako i onako. I onda se pojavio jedan čovek koji mu je doneo jednu tavlu sa nekim figuricama i objasnio mu kako se te figure kreću. I ne znam, i kralj kada je jednom počeo da igra, više nikada nije mogao da prestane, to je zapravo bio šah. I onda kada ga je pitao šta želiš za nagradu, za nešto ovako predivno što si smislio, on je njemu rekao vrlo jednostavno, koliko polja ima na tabli, toliko pirinča želim, toliko zrna pirinča želim sa jednim pravilom. Dakle, na prvo polje stavite jedno zrno pirinča, svako sledeće polje duplirajte ono prethodno. I onda na prvom polju je, jel te, jedno zrno pirinča, na drugom je 2, na trećem je 4, na četvrtom je 8, na petom je, jel te, na petom je 16, pa onda 32, pa 64 i tako. Na izgled deluje kao da će do kraja polja biti vrlo malo pirinča, bio fazon ovaj luda koja je budala, ali zapravo dok su stigli do kraja, to je bila tolika količina pirinča da u celom kraljevstvu nije bilo toliko pirinča, onda je kralj naredio da ga ubiju. Tako nešto mit otprilike kaže, ali to je priča o tom eksponencijalnom rastu. To je baš priča o tom eksponencijalnom rastu. Dakle, mi pričamo o 2 na 64. stepen, pošto ima 64 polja na šahovskoj tabli. I sad ću da ti kažem, to je više nego broj atoma u našem sunčevom sistemu. Dakle, pazi, ne samo da nema pirinča dovoljno, nego nema ni atoma dovoljno u principu da se to uradi. Da. A ne deluje tako na prvi pogled, da, to je ono što je varljiva stavka u svemu tome, tako kao je, mađioničski trik neki. Tako je. Da, i onda sad idemo ono back to basic, je li tako? Tako je, da. Kako se zove to poglavlje? Bits and pieces. Tako je, da. To je ova Shannonova entropija informacija. Jeste.
Da. Jeste, dakle, Shannon je nekako, on je bio matematičar i u stvari inženjer, primenjeni matematičar je verovatno najbolje da se kaže. I Bellove laboratorije, on je radio za njih, je li tako? Dakle, šta je tu bilo ključno pitanje je optimizacija tih kapaciteta komunikacije. Dakle, ako se koristi neki kanal komunikacije, bilo kakav da li je telefonska veza ili radio ili bilo šta drugo, Shannon je trebao da izračuna koliko bitova informacije može da se pošalje. Dakle, to je njegova veličina. Šta je fizičarima interesantno u stvari je da je veličina koju on dobio ista entropija, on je čak to i nazvao entropijom, to je ista entropija koju mi fizičari koristimo da izmerimo ono što smo mi pričali, izgubljenu energiju. Koja energija se izgubi kad se vrši rad? Dakle, ista ta veličina, to je Boltzmann. Boltzmann je to uveo u fiziku. To je nekih 50 godina pre Shannona, ja mislim. Možda čak i više. Da. I šta je meni interesantno je da kad je Shannon počeo da razmišlja o problemu koji izgleda potpuno drugačiji od onoga o kojim je Boltzmann razmišljao, je li tako? Jedan je termodinamika, drugi je teorija komunikacije, on je u principu došao do iste veličine. I to je vrlo interesantno. Dakle, to su ti bitovi, koliko bitova informacije može da se upiše u određeni objekat je pitanje. Da. I da. Ista se entropija koristi. To je vrlo interesantno. To je uvek fascinirajuće za fizičara, naravno, zato što je pitanje se odmah postavlja da li te dve veličine znače jednu istu stvar, je li tako? Da li je to slučajnost da su one iste matematički ili postoji neka dublja veza između termodinamike i informacije? I u stvari ja mislim da je odgovor da postoji dublja veza, da je to cela poenta da se termodinamika zasniva na teoriji informacije u stvari. Ali? Da, ali kvantne, ne klasične. Ja mislim da to je ono što smo krenuli da pričamo, da nekako... Šta je bitno za tu informaciju je da postoji neki element iznenađenja. Tako je to Shannon gledao. Dakle, kad ti se baviš nekim eksperimentom, mora da postoji neko iznenađenje na kraju tog eksperimenta. Dakle, ti kad vidiš određeno merenje, a ne neko drugo merenje, to mora bar u neku meru da te iznenadi, do neke mere da te iznenadi, da ne bude deterministički, 100%. Recimo, kao dobro, da se probudimo sutra, vidimo sunce, nismo se iznenadili, je li tako? Dakle, to sadrži vrlo malo informacije, zato što u principu smo mi deterministički očekivali da će sunce da se pojavi i sutra ujutru, je li tako? Međutim, da, neki drugi događaj, kao što je recimo da li će da pada kiša danas ili ne i takvi drugi, definitivno kvantni, svi kvantni fundamentalni događaji su slučajni na baš Shannonov način da postoje neka vrsta iznenađenja uvek. Dakle, tebe će uvek da iznenadi, a nisam siguran da ću da dobijem nulu ili jedinicu, a vidi sad dobio sam nulu. To je interesantno, pošto sam mogao i jedinicu da dobijem. Da, da. E sada, zanimljivo je to posmatrati, jer ti si čak u jednom trenutku povezao tu informaciju, jel te, odnosno kao taj skup digitalnih informacija sa ljudskim DNK. Da. Genetskim kodom. Tako je, tako je. Ajde objasni nam taj koncept, kako se kvantna fizika i DNK zapravo isprepliču. Jeste, to je isto vrlo interesantno, da je u stvari taj koncept informacije Shannonov, ja mislim da je prva primjena u stvari bila u biologiji. To je vrlo interesantno. Posle komunikacije nije odmah otišlo u fiziku. Ja bih nekako očekivao fizika da bude prva i nekako čak i ti kvantni kompjuteri da se dese brže nego što su se desili. To je meni isto bilo nekako iznenađujuće. Ali, dakle, DNK je bukvalno, dakle, sad tu više nisu u pitanju samo nula i jedinice, nego i dvojke i trojke, što smo rekli. Dakle, jedinica ovde, najmanje jedinica su dva bita informacije, ne samo jedna. A fizički su to baze, molekularne baze koje se nalaze u toj kiselini.
Dakle, one imaju ta latinska imena adenanin, guazin, citozin i timin. To su četiri molekula koje u principu mogu da se gledaju kao nizovi nula jedinica. Dakle, nisu, naravno, nisu samo nula jedinice, nego nula, jedan, dva i tri, je li tako? Postoji četiri ta različita stanja, dva bita informacije. I sad, cela ta informacija o tome kako da se napravi novo živo biće. Dakle, ta DNK se nalazi u svakom živom sistemu. I vrlo je interesantno da čak i sa nekim živim sistema, čak sa nekim biljkama, mi imamo nekih 50% tih DNK informacije zajedničko. To je vrlo interesantno meni isto, da je to malo iznenađujuće, da smo toliko slični, jel tako, da su sva živa bića u stvari vrlo slična jednom drugom. Dakle, ta DNK nam potpuno određuje sve osobine koje ćemo mi da imamo. Naravno, kad ja kažem sve osobine, mi nismo sigurni, ja mislim više o fizičkim osobinama, naravno, kad se mi rodimo, ili tako, kad se to stvara. Da, da. Atributima biće. Nekim, da. Naravno, te ostale druge psihološke osobine su mnogo komplikovanije. Ja mislim da mi nismo sigurni da li je to DNK ili neki drugi uticaj na to. To je ono večito pitanje, kako kažu Amerikanci, nature versus nurture. Nurture, tako je, da. Dakle, da li je to naš odgoj, je li tako, ili je to neka prirodna pojava na taj način. E sada, vrlo je interesantno da postoji zakon u DNK kako se stvaraju te kopije. Dakle, ceo život se u stvari svodi na kopiranje DNK. Svaka naša ćelija, svako jezgro naše ćelije ima ogromne brojeve tih informacija. Dakle, nama je dovoljno, i to je vrlo interesantno, i to se naravno, na tome se zasniva dosta te naučne fantastike, onaj Jurassic Park, je li tako? Nama je dovoljna samo jedna ta ćelija da mi izvučemo tu DNK i mi u principu bi mogli da napravimo to živo biće potpuno samo bazirano na osnovu te informacije koju dobijem, što je vrlo interesantno. A to se svodi na te nule jedinice. Koja je sad tu veza sa kvantnom fizikom? Veza je isto ovo pitanje koje smo mi postavili o percepciji. Da li postoji moment kada ti klasični bitovi DNK su u stvari još uvek kvantni? Nisu postali ili nula ili jedinica ili dvojka ili trojka, nego postoje u tim superpozicijama. Da li je moguće da postoji taj prostorno ili neki vremenski period gde mi stvarno postojimo u superpoziciji? Dakle, da nemamo plave oči ili smeđe oči, nego možda postoji superpozicija ta dva gena u određenom periodu. To je vrlo isto meni interesantno pitanje. Naravno, kako mi sad gledamo na biologiju, to je sve klasično na tom nivou, je li tako? Ali pitanje se svodi da li postoji momenak gde to može da bude i kvantno. To je sad jedno veliko pitanje. I kako se to pretvara u klasično? Da. To je sad jedno veliko pitanje takođe sveta između svetova. Da. Na neki način. Znači, jer ukoliko bi postojala takva jedna pozicija, sad pretpostavljamo, znači ukoliko bi postojala jedna takva pozicija kvantna predeterminizma, jel te, koji sledi nakon, pod znacima navoda, donošenja odluke. Sad, pitanje je šta bi bila odluka, a šta bi bila slučajnost u tom slučaju. Tako je. Jer posto ne bi to baš bila svesna odluka, ukoliko govorimo o genetskom zapisu koji se nalazi u superpoziciji pre nego što postane ono što znamo kao genetski zapis. Ali šta su onda ti faktori koji utiču na kreiranje rezultata, znaš? Da li postoji neki drugi spoljašnji faktor koji navodi taj rezultat, ili je taj rezultat stvar čiste puke slučajnosti? Da. A s druge strane, ukoliko bismo to na nekom makroplanu posmatrali, da odemo još dalje, ono, još veću metafiziku od tog DNK, univerzum koji znamo. Da li je univerzum koji znamo pred veliki prasak imao svoju superpoziciju? Da. Da, to su velika pitanja. U stvari, posljednje pitanje koje si sad pitao je ključno pitanje u polju kvantne gravitacije. Zato što se mi uvek pitamo da li postoji
domen gde su efekti i kvantni i gravitacioni bitni. Jer, pazi, gravitacija nekako nam odlučuje o tom makrosvetu, jel tako? Dakle, mi pričamo o formiranju solarnog sistema i takvim nekim kosmičkim događajima. Da, kao kaže, ja bih rekao ono da je gravitacija ono... ta gravitacija ono ćale svih zakona. E, tako je nešto, pa tako je i krenulo preko Njutna, ali tako. E, sada, pitanje je da li postoji, jer kao što smo rekli, ako su neki objekti stvarno suviše veliki, da su oni značajni gravitacijono, onda je verovatno kvantna fizika tu će da igra vrlo malu ulogu zbog tih kolapsa, ali tako. Da. Dakle, mi moramo da nađemo neki domen gde obe te sile moraju da budu nekako jednake i ja mislim u tom velikom prasku postoje razne spekulacije da je to u stvari kvantni događaj, da je tu kvantna gravitacija ključna, što je vrlo interesantno. I šta je sledeće pitanje, naravno, i dosta mojih kolega i veruje u tu sliku kosmosa, je da li ti paralelni svetovi su postojali od početka onda? Da li to znači da naš univerzum nije univerzum, nego multiverzum, ili tako, kako da se zove, mnogo kosmosa u isto vreme. Da, koristimo mi ovde taj termin isto, multiverzum se koristi. Multiverzum, to je, da. Multiverse, jel te? To je to. E sada, multiverzum, koliko sam primetio, postaje polako, ali sigurno dominantan princip. Ali, odnosno, dominantna ideja, hipoteza. Da. Dominantna hipoteza. E sada, fora u tome, na osnovu čega multiverzum postaje dominantna hipoteza. Kao, šta je bilo to što je prevagnulo da se sada toliko govori o tome? Mislim, kad kažem sada, to je posljednjih 10 godina i sigurno više. I to je odlično pitanje, da, ja se slažem. Ja mislim da jedan događaj, naravno, verovatno ključni nekako razvoj su bili ti eksperimenti, jel tako? Da su nekako, čak i ako se vratimo nekih 30-ta godina, kad sam ja krenuo se bavim istraživanjem, postojalo je dosta fizičara koji bi se kladili recimo da neke superpozicije nikad neće biti moguće. Mm-hmm. Dakle, verovatno najveća ironija je moj kolega Anthony Leggett, to je engleski fizičar, on živi u Americi, radi u Americi, on je dobio isto Nobelovu nagradu, što je vrlo interesantno, na tim... To je fizika tih hladnih stanja, atomi na tim vrlo niskim temperaturama. Međutim, on se kladio, ja mislim, ne znam kad, 90-ih negde, se kladio da ti superprovodnici neće moći da budu kvantni bitovi. Oni nikad neće moći da budu u superpoziciji nula jedinica. I ja mislim da nekih 3-4 godine posle toga, kad se on kladio, je u principu prvi eksperiment izveden gde je napravljena ta superpozicija. I ne samo to. Kad se kladio, kada je prvi eksperiment izveden? Ja mislim da je prvi bio 99. A on je neki 95. recimo pričao, to nikad neće da se desi. E što je vrlo interesantno, dakle, iznenadi nas taj progres tehnologije. Da. E sa šta je još interesantnije meni, dakle, tu se nalazi ta najveća ironija. Dominantna tehnologija u industriji su sada ti superprovodnici. Dakle, na superprovodnicima se bazira 90% kvantnih bitova. Google, Microsoft, svi ove kompanije koriste bukvalno te vrste superpozicije. Dakle, ne samo da je napravio grešku, nego je napravio ogromnu grešku tom procenom da nikad to neće da se desi. Vrlo interesantno. Šta bi pretpostavljala u tom slučaju kvantna gravitacija? Dakle, jer mi znamo gravitaciju ovako kakvom je znamo, ali šta bi bilo pretpostavljeno kvantno gravitacijno stanje pre nego što gravitacija postane ovo što jeste? Šta su druge opcije za gravitaciju? O, da, to je isto odlično pitanje i to su sada vrlo oštre debate na tim konferencijama. Kako to u stvari sad da se i osmisli? Dakle, moram možda malo da kažem o toj Einsteinovoj gravitaciji, kako je on gledao na gravitaciju i to je vrlo interesantno, dakle njegova teorija je potpuno drugačija od Newtonove, to je sve krenulo sa Newtonom, je li tako? To je vrlo jednostavna gravitacija, naša filozofija oko toga je jednostavna, međutim sa Einsteinom je on skoro to potpuno okrenuo na opačke. Dakle, Einstein je nekako rekao ne postoji gravitacija, on je nekako eliminisao gravitaciju. Po Einsteinu gravitacija nije sila, nego se sve to svodi na prostor i na vreme.
Dakle, on bi rekao, prostor i vreme su ujedinjeni, to mi treba da gledamo zajedno, da nije samo da mi vidimo ili prostor ili merimo vreme, nego se oni kombinuju nekako u jednu, u jedno tu prostor i vreme, u jedan univerzum, je li tako? I cela gravitacija se svodi na to kako se ponaša prostor i vreme. Da, da. I to je vrlo interesantno, je li tako? Mm-hmm. Dakle, gravitacija, kombinacija prostora i vremena. Gravitacija je kombinacija. I kako, šta sad znači da recimo ti osjećaš jaču gravitaciju od mene? Je li tako? Recimo da se ti nalaziš bliže nekoj crnoj rupi ili nekoj planeti. To kao što smo gledali u ovom filmu Interstellar, je li tako? Da, da. I ja mislim da je to najbolji primjer u stvari. Šta nama kaže Einstein? Einstein kaže to ti se sve svodi na protok vremena. Koliko ti brzo protiče vreme. Dakle, on je potpuno eliminisao gravitaciju i cela gravitacijona sila se svodi u ovom slučaju na protok vremena. Da. Ili na razdaljine u prostoru. Ali kad pričamo recimo o tim crnim rupama, dovoljno je da se gleda prostor vremena. I kao što znamo tamo, taj astronaut koji se nalazio na crnoj rupi nekako, dakle, na naravno, obodu crne rupe. E, tako je nešto da, bilo. Zapravo, da, naravno, da. To je naučna fantastika. To dakle, vjerojatno ne bi moglo tako, ali recimo da je tako. Pokušavali su da vide Event Horizon. Event Horizon, bukvalno je došao na event, na granicu crne rupe. U principu, koliko se ja sećam, njemu je nešto 2 sata prošlo. Tako, on je nekih 2 sata proveo na toj nešto crnoj tipa, rupi. Ne, nešto tipa, proveli su na nekoj planeti. Možda malo više, ne mogu na planeti su nekoj proveli, mislim, sat vremena. Tako nešto. A u stvarnosti je prošlo 20 godina, je li tako nešto? Tako je nešto, da je njegova ćerka postala čak starija od njega na kraju, je li tako ne, bilo? To je kada su prolazili Event Horizon. Da, on je zapravo upao u Event Horizon i onda su došli kao u četvrtu dimenziju, to je sada druga priča. Ali ima jedna zanimljiva stavka u vezi sa tim filmom, upamti gde si stao. Kada su na toj Manovoj, ili na kojoj to već, ne Manovoj, nego kad su na onoj vodenoj planeti. Eto, da. Kad su na vodenoj planeti, čuje se jedna, ima, muzika se čuje u pozadini i ta muzika ima ritam koji pulsira. Da. Pulsiranje tog ritma je zapravo svaki puls je jedna godina koja prođe na Zemlji. A, vrlo interesantno, to nisam znao. Da. I onda se čuje, ja mislim tako, 23 pulsa, ali tako nešto u toku njihovog boravka, to su 23 godine koje su prošle. Skriveni detalj u filmu. Jeste, to je vrlo lepo da se tako to dokaže, zato što u principu kao fizičar mi tako bukvalno gledamo na to. Dakle, jedna osoba koja se nalazi u jednom gravitacijenom polju bi slala signale toj drugoj osobi u drugom. Recimo, ajde napravimo nešto što je potpuno moguće. Ti se nalaziš gde se nalaziš, a ja sam na nekom satelitu, je li tako? Malo više ja sam u Beogradu. A ti sediš u Beogradu. Da, i ja sad ti meni šalješ svakog sekunda, ti gledaš na svoj sat. Mm-hmm. Svakog sekunda ti meni šalješ neku poruku. Bukvalno kao što si rekao što je ovaj slušao na toj planeti, je li tako? Da, da. E sada, dakle, ta poruka, ja mogu da gledam koliko meni to stiže i šta ću ja da dobijem od tih signala je da tebi vreme teče brže nego meni. To je cela poenta, da ja sam na manjem gravitacionom polju, ti osjećaš jaču gravitaciju, ali Einstein kaže to nije ništa drugo nego protok vremena. Tebi u Beogradu vreme teče brže, dakle ako bi ja mogao gore da ostanem dugo, pazi, razlika je vrlo mala, zato što mi pričamo o vrlo slabim gravitacionim poljima u odnosu na crnu rupu, ali tebi bi vreme proticalo brže. I ako bi ja ostao dosta dugo gore, u ovom slučaju mi pričamo o mnogo, mnogo godina, to je nerealno, kad bi se ja spustio dole, ti bi mogao u principu da budeš stariji od mene posle toga. Da, pa mislim, postoji ta, gde oni mere, slali su ova dva rođena brata, blizanca jednojajčana, jednog su slali u svemir godinu dana, jedan je ostao na Zemlji. Pa je ovaj kao zapravo nakon godinu dana bio nešto malo mlađi sad od ovog. Tačno to. Pošto je kao rođen minut pre njega, sad je ovaj minut stariji od njega. Uspeo da dobije minut, da. Dakle, mi pričamo o vrlo malim razlikama, naravno, u ovom slučaju, pošto Zemlja nije crna rupa, ali to je to. Pitanje sada u tom kontekstu. Da.
da li taj protok vremena važi na kvantnom nivou? Odnosno, da li taj ubrzanje protoka vremena, sad ovako, da li mi kada posmatramo atom iz ove perspektive nas sada, ovoliki kakvi smo, kroz mikroskop, elektroni se kreću određenom brzinom. Sad, koja brzina, ne znam. Da li kada bismo se mi smanjili na nivo da budemo u atomu, da li bi se ti elektroni kretali sporije za nas? To je odlično pitanje, u stvari, zato što to sve zavisi od tvog položaja i tvog stanovišta. Dakle, to je bukvalno ta teorija relativnosti ulazi u to. Dakle, šta je, kvantna fizika bi promenila ključno sledeću stvar. Mogao bi da imaš superpoziciju svih mogućih vremena koje su bitna u tvom eksperimentu. To je ono što je čudno. Dakle, zamisli sad što si ti rekao, ovi blizanci. Da. Zamisli da to nisu dva brata blizanca, nego da je to samo jedna osoba koju si ti stavio u super poziciju da bude u Beogradu i da bude na tom satelitu. U isto vreme na dva mesta. U jednom gravitacijnom polju, jačem, i malo više na satelitu u slabijem gravitacijnom polju. Onda bi ta ista osoba koja se nalazi u super poziciji imala super poziciju protoka vremena. Vreme bi u isto vreme, pazi kako to zvuči čudno, dakle čak i naš jezik u ovom slučaju ne može da to opiše dobro. Dakle, nekako i dva različita toka vremena bi postojala u toj super poziciji. Vrlo neverovatna stvar. Da. E sada... Ti kažeš, pazi sad ovo, dakle, ja sada vratim se nazad, ti kažeš, čekaj, ok, dakle, pola eksperimenta, ti mene držiš u toj super poziciji. Gore mi vreme ide sporije, a dole mi ide brže. Sad ti mene vratiš nazad u isti svet. Koliko je sati sad? Je li to 12 ili 1 ili 2 ili 3? U kojem sam ja tom elementu super pozicije? I to su sad naše debate. Dakle, dakle, verovatno bi kvantna mehanika rekla, sad ti moraš da napraviš posmatranje. I kad pogledaš na taj sat, ti ćeš da kolapsiraš, što je još neverovatnije. Dakle, pre nego što si ti to pogledao, ti si u super poziciji. Ti si i mlađi i stariji u isto vreme, a kad jednom pogledaš to i izvršiš merenje, ti ćeš biti ili jedan ili drugi. Što je vrlo interesantno. Što zapravo ti postojiš u kvantnom stanju samo pre vršenja merenja. Tako je. I ti zapravo održavaš kvantno stanje sve dok se merenje ne izvrši. Tako je. Ali sad, s druge strane, da li postoji jasno utvrđena pravilnost odnosa to boravka u određenom stanju koliko bi vremena prošlo? Kao, ukupi pod nekim, zamislimo, dva, dakle, brata blizanca, jednojajčana stavio u tu super, odnosno se sebe zapravo stavio u super poziciju. Čak i sebe možeš, da, tako je. Da li provedeno vreme u super poziciji utiče na razliku u godinama koja bi bila nakon odlučivanja? Da, dakle, to sve zavisi od toga koliko dugo možeš da održavaš tu super poziciju. Ja mislim da je to ono što nam otežava ovaj eksperiment, jer ako uzmeš komplikovan, kompleksni sistem, kao što je ljudsko biće, onda je vrlo teško zamisliti da to dovoljno dugo može da se drži u toj super poziciji, jel tako, da se vide neki efekti. Da. Dakle, opet je to Schrödingerov misaoni eksperiment. Opet se vraćamo na isti taj sličan eksperiment. Koliko je najduže držan elektron u super poziciji? A, što se tiče elektrona i tih kvantnih bitova, to može skoro večno da se uradi. Aha. Ja mislim da u tim kvantnim bitovima, recimo, ako pobudiš taj jedan elektron, to može godinama da traje. To može tako lepo da se izoluje da može ta super pozicija da se drži godinama. Ja sad razmišljam još nešto za ovaj grant što dobijate da bakterije ili što je stavite. Tako je. Možda bi zanimljiva bila ona, kako se zove, tardigrada. To smo uradili... A nju baš, a? To smo uradili nešto slično. Pazi, nije... Uradili smo pola tog eksperimenta. Aha. U smislu, tardigrada je odlična zato što
zato što naravno može da, da izdrži na vrlo ekstremnim tim niskim temperaturama. Pa, i niskim i visokim i vakum. E, to, to. Ja sam sad objavio rad, pazi, pre par nedelja. Ja mislim da, da, da sad tu postoje velike debate na, na Twitteru i sve ostale gluposti aha, oko toga. Šta je tu sad stvarno izvedeno? Ali mi nismo napravili... nije to bio baš Schrödingerov eksperiment. Dakle, šta smo mi uradili je mi smo napravili interakciju između tog superprovodnika, kvantnog bita koji se bazira na superprovodniku i stavili smo tu tardigradu unutar tog superprovodnika. I? Dakle, povezali smo ta dva. I onda smo detektovali da, da su se promenile energije u tom superprovodniku. I došli smo do tog zaključka da se nekako napravilo to neko zamršeno stanje, superpozicija kombinovana između tardigradata i tog kvantnog bita, ali tako? Dakle, to je bila poenta. E, šta, šta smo mi još uradili? To je meni vrlo interesantno da to možda se uradi. Dakle, naravno, pazi, to je bilo na toliko niskim temperaturama da je u principu da je u principu ta tardigrada bila neka vrsta hibernacije, je li tako? Dakle, to aha, je bilo u tom stanju gde, gde u principu nije živo nekako. Nije ni mrtvo, naravno, pošto smo mogli da ga oživimo posle eksperimenta. E pa da, to sam htio da pitam, šta se desilo sa jednom tardigradom na kraju? Jeste, na kraju je preživeo. Dakle, šta je interesantno biolozima u stvari bilo? Dakle, nas je to zanimalo čisto zbog kvantne fizike. Da li stvarno živi sistem može da bude u takvim zamršenim stanjima? Ali... biologe je stvarno fasciniralo da, je, da su to toliko niske temperature da oni to nikad nisu u stvari testirali eksperimentalno. I vrlo je interesantno da su preživali i niske temperature i niske pritiske. Wow, da. Koliko je to nisak pritisak? To je nisko, to je nekih opet milion puta manje nego atmosferski pritisak na atmosferi. Wow, čuješ, se dešava... to je toliko retko da, da ga jedva udara... jedan ili dva atoma za vreme tih eksperimenata. Dakle, čekaj, ali, ali, ali šta se dešava na tako niskom pritisku živom organizmu? E, da, to je pitanje. Ja mislim da, da tardigrada izbaci svu vodu, je li tako? Pošto bi se to prvo smrzlo i tu bi bio problem sa tim. Da. Dakle, e, a šta se ostalo dešava? Meni izgleda da su sve te životne funkcije u stvari potpuno isključene na tom nivou. Dakle, bukvalno je kao da, da, da je mrtva tardigrada i šta je vrlo interesantno je da ga, kad ga staviš nazad u, u, u vodu, on oživi u stvari posle toga. Dakle, dakle, očigledno je da može da se vrati u živo stanje po, posle svega toga. Kakav rezilijentan ne, organizam. Neverovatno, neverovatno. Da. Neverovatno stvorenje, čoveče. Kako ga zovu još, svemirski medved ili tako nešto? Ima vodeni medved. Ja mislim da ga mi zovemo čak dugoživac ili tako nešto, zato što živi dugo, ali tako, ne može nikako da, da umre. Da. Ove, e, a, sad da se vratimo na kvantnu gravitaciju. Dakle, da, dakle, Newtonova gravitacija, onda Einsteinova, Einsteinovo poimanje gravitacije koje je zapravo kombinacija vremena i prostora i odnosa vremena i prostora u zavisnosti od gravitacije koju utiče na njega, odnosno da, odnos vremena i prostora. Ovaj, e sada, kvantno stanje gravitacije pre nego što je gravitacija odlučila da bude gravitacija. Da, izgleda stvarno da je situacija takva da, da ti moraš nekako da napišeš matematički tu superpoziciju svih mogućih gravitacija koje mogu da se odigraju u tom momentu. Ali šta su moguće gravitacije? To je ono što ja ne mogu da razumem. E, to je sad pitanje, naravno, zato što mi pričamo o tom velikom prasku koji u stvari u kome su trebali i prostor i vreme da se, da se nekako... dakle, oni prostor i vreme nisu postojali pre toga, je li tako? Dakle, taj veliki prasak nam nekako... nam nekako govori da ukoliko se pitamo šta se desilo pre tog velikog praska, onda fizika nema odgovor na to, zato što ti u principu prvo treba da stvoriš i prostor i vreme koji se stvara u tom velikom prasku, a onda nekako kako se kosmos širi posle tog velikog praska, se stvaraju i ostale stvari, stvara se materija, je li tako? Onda se dešavaju interakcije između materije i svetlosti,
onda se formiraju veći objekti, jel tako, komplikovaniji, onda se naravno formiraju i zvezde i sve ostalo i sistemi i dovodi se možda do ovakvog kosmosa koji mi znamo. Dakle, taj neki početak, pazi, to niko ne može da izračuna, zato što mi čak i ne znamo kako da primenimo zakone fizike u tom prostoru i vremenu. Dakle, da. Tu čak i ne postoje te jednačine toga. Ali jedna vrsta spekulacije bi bila da stvarno šta se kreiralo su svi mogući prostori i sva moguća vremena u neku ruku. Wow. E sa šta to znači, naravno? Šta znači svi mogući? I zašto smo mi samo u jednom tom prostoru? I da li postoji način da se kombinuju ti razni prostori i vremena? Kakav bi to eksperiment morao da bude da bi se ujedinili neki prostori i vremena? To bi bilo interesantno. Da, da, da. Ali šta znači svi mogući prostori? Sad, to je fora. Da. Koliko njih ima? Jeste. I to je vrlo bitno pitanje, zato što nekako čim pitaš to pitanje, ti moraš da se vežeš za neku vrstu modela, je li tako? Za neku vrstu teorije. Jer ti ako kažeš čekaj, ajde da vidimo kvantno-mehanički koliko bi mogao da imaš bitova u tom momentu, onda mi možemo nekako to da izračunamo u zavisnosti od veličine tog kosmosa na početku. Međutim, ukoliko ti kažeš čekaj, ja bih volao to da objasnim i pre kvantne fizike nekako, to je ono što sam ja pokušao da uradim u mojoj knjizi Dekodiranje stvarnosti, da li mi možemo čak i da koristimo teoriju informacije da odemo izvan tih zakona fizike, da vidimo da li, šta je to postojalo pre zakona kvantne mehanike. To je sad pitanje veliko, naravno. I mi, naravno, nemamo odgovor na to. Kako to izvesti, to je veliko pitanje u nauci. E pa da, ali s druge strane, sad pokušam da formulišem, beskonačnost je kompleksan pojam, makoliko kolokvijalno jednostavno, da deluje jednostavno. I s jedne strane, koliko je beskonačno minus jedan? Znaš, i dalje je beskonačno. Da. Koliko je beskonačno minus milion? I dalje je beskonačno. Beskonačno minus bilo koji broj je i dalje beskonačno. Naravno, u odnosu na nula i na pozitivne brojeve, tako je. Pa da, znaš, a beskonačno minus beskonačno, šta to znači? Je li dalje beskonačno? E pa tako to matematičari kažu, da. E sad pazi, većina fizičara ne veruje verovatno u taj kontinuitet da su stvari beskonačne. Dakle, zato ja mislim da ta diskretna verzija stvarnosti je mnogo bliža našoj stvarnosti. Dakle, da mi nekako registrujemo uvek konačne bitove. Uvek je to jedan za drugim bitom. Kao naša digitalna tehnologija, ali tako? Nama digitalna tehnologija zvuči kao da nije digitalna, zvuči kao analogna, zato što mi toliko bitova primimo da naša percepcija njih nekako ujedini u jedan taj zvuk, je li tako? Ili imidž. Međutim, ja mislim da kad se spustiš na taj nivo fundamentalne stvarnosti, da to verovatno su u stvari kvantni bitovi. E sada, koje su to veličine bitovi, to je ono gde mi bi voleli da radimo neki eksperiment, ali ne znamo kako. Dakle, postoje tu razne spekulacije da kvantna gravitacija dovodi do to bi neke Planckove veličine bile. Planckovi prostori i Planckova vremena, koje su vrlo, vrlo mali. Dakle, mi pričamo 10 na minus 35 metara. Dakle, recimo, mi možemo da izmerimo 10 na minus 15, to bi bilo neko jezgro atomsko. Možda i malo manje, možda možemo 10 na minus 20 da odemo. Ali mi sad pričamo 10 na minus 35 bi morali da možemo da merimo. I vreme koje je vrlo slično isto. Dakle, mi pričamo o nekim vremenima koje su nemoguće. Naši najbolji atomski satovi ne mogu ništa da izmere u blizini te veličine. E sad, da li je stvarnost diskretna na tom nivou? Je veliko pitanje u fizici. I to je jedan od mnogih predviđanja kvantne gravitacije. Kad kombinuješ kvantnu i gravitaciju, gravitacija će da postane diskretna, neće više biti analogna. Što znači da i prostor i vreme nisu analogni. Ne postoji kontinuitet tu.
Dakle, ti kažeš čekaj da, ajde da čekamo jednu sekundu, onda ja kažem ajde čekamo pola sekunde, onda ti kažeš ajde čekamo četvrtinu i onda idemo tako i fizika nam kaže na tom nivou da ćemo doći do najmanjeg vremenskog intervala i nećemo moći da ga prepolovimo. To je poenta. Da. A šta je najmanji vremenski interval? E, pa to ne znamo. Dakle, to ću ti kažem. Po kvantnoj gravitaciji, koliko mi sad to razumemo, bi to neki Planckov interval bio. Što bi bio suviše malo. Mi ne možemo to da mjerimo sada. E sad, stvar je o tome, ima taj antički mit o Brzonogom Aristotelu i Kornjači. Eto. Ja mislim da je to Zenonov paradoks, čini mi se se zove, ali tako? Da. Gde je zapravo, za ljude koji ne znaju, Aristotel i Kornjača, kada bi se trkali, Aristotel ne bi pobedio Kornjaču. Zato što da bi prešao metar, mora da pređe pola metra. Da bi prešao pola metra, mora da pređe četvrt metra. Da bi prošao četvrt metra, jel te, mora da tako pređe... mora pređe osminu metra, znači, pa mora tako 16, pa mora 32 deo metra i tako da je 64. I tako možemo da idemo za beskonačno mnogo. Što znači da on nikada ne bi uspeo da pređe taj metar. Tako je. To dok se nije pojavio taj, kako se zove... princip zdravog razuma. Da. E sad, taj princip zdravog razuma objašnjava ovaj svet u kojem se mi nalazimo, je li tako? Da. Mislim, ali to su sad neki principi koje tako su mi kreirali da bi tvorili smisao od ove stvarnosti, determinisane stvarnosti, nazovimo je na neki način. Ali logički ima smisla, taj, zato jeste paradoks između ostalog. Dakle, sad u kontekstu vremena to dobija dodatno... I ja isto mislim, da. Ja mislim da šta je tu vrlo interesantno je, dakle, ta moderna fizika počinje sa Newtonom. Dakle, ako gledaš fizičare pre Newtona, možda je Galileo bio najveći, ili tako? Dakle, može čak i Galileo da se uzme kao neki početak u smislu da se bavio eksperimentima i pravio neke teorije. Međutim, on je i dalje govorio o fizici kroz svoje priče. To je više zvučalo kao Platon koji je pričao Sokratu, ili tako i takve priče, kao bajke, neke vrste bajki. Dakle, posle njega je došao Newton koji je prvi u principu primenio matematiku i šta on izmislio u stvari su integrali i diferencijali. Da. E sada, to se sve bazira na kontinuitetu. Dakle, šta je interesantno, ukoliko je ova hipoteza tačna, da je stvarnost diskretna, je da bi mi morali čak i novu vrstu matematike da izmislimo kako da računamo u toj novoj stvarnosti. Dakle, nekako ti Newtonovi računi ne bi bili dovoljni. To bi nam pravilo grešku ako bi se baziralo na tom kontinuitetu. I to je vrlo interesantno. Wow, da. E, ti si pominjao također još jednu hipotezu hipotezu koja navodno narušava drugi zakon termodinamike. To je ova Maxwell's demon, Maxwellov đavo, kako bi to tako, mi nazvali. Tako, Maxwellov đavo, da. U kontekstu svog dekodiranja stvarnosti. Da. Da, i Maxwellov đavo, ja mislim da je to vrlo slično Laplaceu, je li tako? Laplace je rekao, vidi, ako ja stvarno znam kako se sve čestice kreću u određenom momentu, onda ja mogu da koristim Newtona i izračunaću ti tačno šta će se desi u bilo kom drugom momentu u kosmosu. Da. Što je vrlo interesantno je da mogu da idem i u napredu vremenski i u nazad. Ako mi daš sadašnje stanje, ja mogu da ti kažem šta se desilo pre 100 godina, pre 1000 godina, na početku kosmosa. Mm-hmm. Maxwell isto to kaže, dakle on kaže daj mi stanje svih čestica, a onda šta on kaže je ja mogu da narušim drugi zakon termodinamike. Zašto? Zato što sad tačno imam potpunu informaciju kako se sve te čestice kreću i mogu da ih tačno koristim na način da minimiziram gubitak energije. Dakle, da se podsjetimo, taj drugi zakon se svodi na gubitak energije koji mi uvek imamo kad vršimo neki rad. Maxwell kaže, vidi, ako bi ja stvarno znao sve, imao celu informaciju o tim sistemima i česticama koje ja koristim, tu ne bi nikakav gubitak postojao. I to je nivo na kojem mi sada u principu bi hteli da se bavimo kvantnim tehnologijama. To je bukvalno na nivou da skoro narušavaš drugi zakon, ali ne baš. Dakle, to je takvo neko stanje. Da. Čovječe, wow, ovo ovako može da traje zauvek. Ajde sad da pomenemo još jednu stvar
polako sad u finalnoj fazi razgovora. Zanima me, ti si objašnjavao i društvene odnose, društvene strukture kroz kvant fiziku. U svom dekodiranju. Jeste, to mene vrlo zanima, zato što ja mislim da je cela vizija mog istraživačkog rada je da se ta kvantna mehanika nekako izvuče iz tog mikrosveta i primeni na makrosvet. Mm-hmm. Dakle, ja nekako mislim da to je neki moj san, jel tako? To je fizičarski san, jel tako? Da na kraju kvantna fizika objasni ne samo fizičke fenomene, nego krene u hemiju, objasni biologiju, pa smo pričali i o biologiji kroz kvantnu fiziku, čak postoji... I DNK i to. Tako je, i DNK, postoji polje koje se zove kvantna biologija. Sad čak neki ljudi tvrde da i život se možda početak samog života kvantna fizika bila ključna. Samo da iz ovoga ljudi ne izvuku da kvantna medicina ima veze sa životom. Naravno, tu postoje neke primjene koje ja mislim da nisu baš naučne, je li tako? Da, nisu baš naučne, onako eufemizam. Ja ću kažem totalne budalaštine. Ja dakle, mislim su totalne budalaštine, stvarno. Što naravno nije nemoguće, da će to jednog dana da se razume na nivou da će to da bude prava nauka. Dakle, ako se podsjetimo magnetizma, je li tako? Da. Postojao je taj čuveni Franz Anton Mesmer, je li tako? Mesmer je bio Austrijanac, ja mislim, koji je, možda su ga čak i isterali iz Austrije zbog toga. Dakle, on je bio šarlatan, je li tako? On se bavio magnetizmom i tvrdio je da sve može da se izleči magnetima. I to je bila potpuna budalaština. Naravno, šta se desilo u nauci posle toga je da smo mi razumeli te magnete mnogo bolje i da mi sad imamo ogromne primene tih magneta, naravno. I čak neke naše tehnologije koje se primenjuju u medicini se zasnivaju na magnetizmu, naravno. Dakle, mi možemo da krenemo od nekih budalaština, što si ti rekao, ali na kraju se možda nešto od toga ispostavi da je tačno. E sad, šta mene zanima je da li će to sada moći, da li će taj metod koji mi primenjujemo u fizici moći da pređe iz prirodnih na društvene nauke. To je ono što si ti rekao. Da li je moguće da će ne samo biologija, nego i na kraju društvene nauke, sociologija, ekonomske studije, da li i to može da se svede na neku vrstu fizike jednog dana? I to meni zvuči interesantno. I opet je to pitanje determinizma ključno. Da li su ti sistemi tako komplikovani, suviše komplikovani, da u stvari mi nikada nećemo moći da izračunamo ništa na dovoljan način da možemo da napravimo ista predviđanja koja pravimo, recimo, u kvantnoj fizici. To je sad veliko pitanje tu. Da. Ali je mene to zanimalo, da li to stvarno može da se svede sve na neku vrstu teorije informacije, u stvari, na kraju. Da, ali to sad, pretpostavka da mi možemo da odredimo socijalne odnose, socijalne strukture, društvene nauke, to bi onda značilo jednu vrstu prediktivnosti ponašanja. Da. Možda ne pojedinaca, možda grupa, jer kao ti u verovatnoći imaš to negde, ne znam da je to neka kombinatorika, ali ne znam gde su to govorili. Kaže, ne mogu da predvidim ponašanje svakog pojedinca, ali mogu da predvidim ponašanje pojedinaca u velikoj grupi. Tako je. Znaš, tu je sad, postoji to, kao, znači mi možemo kad imamo recimo proteste neke na ulici, mi možemo da predvidimo otprilike ponašanje ono 50.000 ljudi na ulicama. Da. Ali ne možemo da predvidimo ponašanje svakog pojedinca unutar te grupe. Da. To je sad vrlo zanimljivo. Znači, to je odličan primjer, zato što se vraćamo tačno na termodinamiku, gde mi ne možemo da pratimo svaki od tih atoma, ali ako ti meni daš ogroman broj atoma, ja ću tačno da ti kažem šta će taj ceo gaz da radi. I to je bukvalno ta analogija. Da li je moguće da ćemo društvene nauke jednog dana da razumemo baš na ovaj način? Da li tu postoji neki slični zakoni statistički koje mi koristimo u fizici. To je meni vrlo interesantno. I za kraj bih volao samo da ispričamo anegdotu jednu koja je meni fascinanta kad već govorimo o to. Sad, kvantna fizika ovde može da bude vrlo zanimljiv fenomen. Ti si u osnovnoj školi imao drugara
ili u srednjoj školi? Da. U osnovnoj, u stvari, čak iz Ljutice Bogdana. Dakle, to je iz istog solitera čak. Iz istog solitera, drugara. Da li smo imali 4-5 godina, tako nešto. Da. E, a kako se on zove? Dragan Novković. Dragan Novković. Dragan Novković i Vlatko Vedrl su bili drugari iz osnovne škole, iz iste zgrade, ovaj, koji su se rastali 91. godine kada je Vlatko otišao za London i sreli ste se prvi put... Pa ko zna kad, 2000 i neke, pazi, ja čak i ne mogu da se setim, ako bi mi pitao tačno, definitivno 10-20, pazi, mnogo godina posle toga. Mnogo godina posle toga se sreli i ti si kvantni fizičar, a on je... On je elektroinženjer, on je završio elektrotehnički fakultet i šta je interesantno i to je nešto što je u stvari nas uvek zanimalo, je li tako, i kao tinejdžere, je muzika. Da se on u stvari prekvalifikovao na akustiku. To je inženjerstvo, je li tako, elektroinženjerstvo koje se primenjuje na akustici. I to je vrlo interesantno što si ti rekao, mi smo se sreli i naravno prvi put kad smo krenuli malo da pričamo i o nauci i o tome čim se bavimo, šta je njega fasciniralo? Ja mislim da on to nije znao, tako, zato što je on inženjer koji se bavi tim makrosvetom, tako da je logično da on ne ide u tu kvantnu mehaniku. Ja sam njemu rekao, Dragane, znaš ti da kao što postoji kvant svetlosti koji se zove foton, postoji i kvant zvuka. To je najmanji zvuk koji mi možemo da čujemo, ili ne koji mi možemo da čujemo, pošto ne možemo da čujemo, nego... Koji možemo da izmerimo. Koji možemo da izmerimo, tako je bolje da se izrazim, koji može da postoji u prirodi. I ja mislim da to njega potpuno iznenadilo. Dakle, zvuk je isto diskretan. Ti možeš da imaš ili jedan fonon, ili dva fonona, ili tri, ali ne možeš da imaš 3,25 fonona. Da, uvek da. Dakle, ili ne možeš da imaš pola fonona. Ne možeš ni pola, tako je, da. Možeš da ga imaš u super poziciji. To je ono što smo rekli. Može da bude pola jedan vrsta frekvencije, a pola druge, kvantno. I ja mislim da je to njemu odmah dalo ideju. Ali pazi, šta njega zanima je kako, njega je odmah zanimalo kako to da se dočara. Kako taj kvantni svet da se dočara kroz zvuk. I mi smo krenuli o tome da diskutujemo i odatle je i proistekla ta kvantna muzika. Dakle, pitanje je da li cela ta muzika može da ima neku kvantnu komponentu, je li tako? Da. I onda ste vi zapravo u tim hladnjačama zamrzavali atome. Da. Tako da ste usporavali elektrone. Tako je. Da biste mogli da snimite zvuk koji proizvode u tom kvantnom stanju. Tako je. I onda pravili... bazu tih zvukova koje ste onda povezivali sa nekim izmišljali ste, jel te, softvere i hardvere kojima ste to povezivali za klavire, koji su onda LP Duo svirali. Jeste, dakle, mi smo nekako, to su neki hibridni instrumenti, kako ih oni zovu, jel tako? Mi smo pokušali da kombinujemo te kvantne fonone, kvantne zvukove, jel tako? Koje dolaze iz tih eksperimenta, nekako da ih uključimo direktno i povežemo sa tim klavirima. E sada, opet se to vraća, pazi, uvek se to vraća na Schrödingera, je li tako? Da. Dakle, ukoliko ja tebi kažem da se neki zvuk nalazi u superpoziciji raznih frekvencija, sad, kad ti čuješ taj zvuk, šta to znači? Da li to znači da ti možda čuješ sve te frekvencije ili ti čuješ jednu, dakle ti si kolapsirao zvuk sada, ali tako, i nalazi se u jednom od tih svetova. Da, to znači da si ti dao odgovor na pitanje ako drvo padne u šumi i nikoga ne čuje, da li je napravilo zvuk. Tako je. Da, on jeste napravio zvuk, kvantni zvuk je napravilo drvo u šumi. to je odgovor, da. Pa pazi, to je sad, ti se šališ, ali to je vrlo ozbiljna tema da u stvari, ako se ti baviš ozbiljnom filozofijom ovih dana,
ti ne možeš da zanemariš kvantnu fiziku. To je vrlo interesantno. Ne možeš ti da pričaš o filozofiji celoga univerzuma ukoliko ti nisi razumeo na tom fundamentalnom nivou kako se stvari odigravaju. Vrlo interesantno. Da. I to je ono što će biti drugo gostovanje tvoje. Bićete vas dvojice zajedno i pričat ćemo o kvantnoj muzici. Drago mi je, jedva čekam. Kada budeš došao ovde u Beograd, pošto sledeće neće biti online, bit će uživo, definitivno. Mislim da je mnogo bolje, mnogo ovde, lakše. Ovde za ovim stolom. Vlatko, hvala ti puno na ovom razgovoru. Bilo je jedno divno, prekrasno putovanje i znaš šta, možda tebi to ne deluje tako, ali slušati ove priče i razgovarati o ovakvim stvarima na našem jeziku, na našim jezicima, je zaista velika stvar, jer mislim da ove stvari ne samo da su budućnost, one su sadašnjost i one redefinišu kako vidimo sebe i svet oko sebe i potencijalno osetljavaju put u budućnost za celokupnu ljudsku rasu. I navikli smo nekako da konzumiramo ovaj sadržaj uglavnom na engleskom jeziku kroz dokumentarne filmove, kroz strane podcaste i tako dalje, ali slušati na našem jeziku i imati priliku da upoznaš naše ljude koji učestvuju u aktivnom i aktuelnom dijalogu najnaprednijih stvari u nauci danas je zaista jedna ohrabrujuća, divna i svetla stvar i mislim da više ljudi treba da se upozna sa tvojim likom i delom svojih prostora, treba više ljudi da ume da te ceni i da počne da te ceni pre svega i nadam se da su mi dali mali doprinos tome ovde i neizmjerno ti hvala na tome i na dobroj volji, na vremenu, na strpljenju i nadam se da ćemo se družiti uskoro ponovo, ali ovog puta uživo. Puno hvala, Galebe, ne znam šta da kažem. Ništa ne treba da kažeš, to je to. Hvala ti puno, stigli smo do samog kraja, to je to. Ćao. Ćao. Hmm.